Dragi prijatelji, dobar dan, dobrodošli u Dorćolski bukastor, novo izdanje podcasta 100 minuta buke. Hvala svima vama koji nas podržavate preko Patreona i Paypala, vaše donacije su dragocene i zaista smo zahvalni zbog toga. Također smo zahvalni našim prijateljima iz kompanije Converse koji su prepoznali značaj ovog podcasta, podržali ga i ovim putem još jednom veliko hvala za njih. Današnja emisija, jedan vrlo dragi gost, znam da to svaki put kažem, ali evo i današnji gost je neko koga pratim godinama, koji je postavio standarde u poslu kojim se bavi, koji je u partnerstvu sa dragom Goricom ostao nepreželjeni tandem našeg radijskog neba, našeg radijskog etra, čovjek između ostalog i psiholog, čovjek između ostalog i TV manijak, čovjek između ostalog uradio mnoge dobre stvari, čućete nešto o tome u emisiji koja sledi, u pitanju je Dragan Ilić. Dragane, dobar dan. Dobar dan. Draganče, kako te zove? Da, zvali su me Goran. Zvali su me Gorica i Dragan, kao kažem generičko ime. To kao Tom i Jerry. Da, Tom i Jerry, jedna reč. Tako, Gorica, da. I onda, tako da, mislim, odazivam se na TV manijak, na različitije. To obično kad te potpisuju, naročito na RTS, pa te pitaju kao kako da vas potpišem i onda kao malo kad kažem da potpišu kao TV manijak, bude malo ono blaga nelagoda, ali kao prođe. I piše TV manijak. I piše TV manijak i to mi je neka doza subverzije koja je... I onda rekao, zakloni ovo TV. Eto, imaju takvi dolaze. Imaju ovakvi dolaze, razne dolaze na RTS. Baš smo sad pre početka snimanja komentarisali, kaže, ja te pitam, jesi se odmorio sad kao od kad ne radiš ovaj jutarnji program, zbog ovog prekida, ti kažeš, pa, onako. Pa, posle 21 godinu imamo jedan duži, ovako duži, mislim, onako da ne ustajem u pet, i uz sve druge obaveze, stvarno deluje mi čudno kako se čovek, to je kao kad uđeš u formu, pa prestaneš da treniraš, kao ovi vrhunski sportisti, kad prestaneš se ugoje. Da. Ne smem, znaš, ali prijam i zato što svi ti prekidi, jer kad smo sabrao taj jutarnji program, radili smo ga 7 godina na 92-ci, pa 4 godine na Radio Beogradu i na kraju 10 godina na Indeks, odnosno S2 radiju. I kad se sve to sabere, to su neke male pauze, ali te pauze ti dovedu do toga da ti malo preispitaš životnu poziciju, napraviš neki novi plan i svaki put je nešto dobro i novo ispalo iz toga. I nije loše, mislim. Mali reset se desi. Jeste. Prosto te sačuva od kolotečine i neke navike i nekog stanja u kom ti kao, mislim, ide dobro, još ako realno, mislim, sad to da ne zvučim stvarno, još je teže ako nemaš neku ozbiljnu konkurenciju, neku pozitivnu, kvalitetnu, koja te nekako stimuliše da razmišljaš drugačije, da nešto, malo smo bili došli u fazu kad smo imali kad smo bili najbolji i praktično jedini jutarnji program, to baš i nije za pohvalu. Malo taj jednopartizam. Slabe fudbalske lige gde zapravo se stalo šampion. Tako da smo počeli onda kasnije da se takmičimo s televizijama, jer tu je bilo prilike sa rejtinzima i od nekih smo imali i veće rejtinge, ali onda prosto ja mislim da je to danas jedna ovako kao medijska velika. Ti se obraćaš ljudima koji se bude na svim platformama, kako se to sad kaže. Jeste. I to se mnogo promenilo, kao nekada je bilo, jurim radio stanicu i tu slušam, a sad imaš i ljudi koji jednostavno su upozorano, slušat ću kad ja hoću, i, znaš, on voli da sluša popodne taj program. Tako je, mi smo se prilagođavali u stvari slušalačkim navikama naših slušalaca. Ranije je to bilo, prvo, mislim, mnogo je veća interakcija sa publikom, zahvaljujući savremenim komunikacijama, dobro, to je novost na radiju koja je dobra, sa internetom, a onda kasnije, ne samo što ti dobijaš feedback, nego to je neviđena brzina, mislim, negde se pukne guma autobusom i dobijemo fotografiju pre televizije, sad sve je jako brzo, i onda je super da možeš da reaguješ na neku atmosferu jutra. Aha, aha. I evo, kažem da, pošto smo ovde
u Dušane, ovoj tvojoj lepoj knjižari, nisam do sad bio ovde, moja matična, matična filijala, matična filijala mi je ona tamo, kod Perca, i, ovaj, i sad mi je ovde drago, pošto je 8. mart i kad sam dolazio, gledao sam te prepune izloge kafića, sede dame sa karanfilima i s cvećem, nekako je, jeste, oseti se da je neki praznik i, aha, i Bajlonova pijaca je puna cveća i kupaca i setio sam se, ja sam došao u Beograd 88. 89. I upisao psihologiju i tad, onako, ovaj, od tad sam u Beogradu i sećam se da na, ovde baš na ovim pijaci, na Bajlonovoj pijaci, to sad ona interkulturalna komunikacija u Srbiji, pošto sam živeo pre toga u osnovnoj srednjoj školi u Bosni, u Banja Luci. I onda sam ovde video na ovim cvećarama pravimo suze od cveća. Aha. Nisam znao šta je to. Nije bilo u Bosni. To je, a pošto je ta grobljanska kultura u Srbiji neuporediva sa ovim i ono jelo na groblju i sve te neke... Da, mislim, ovaj, na groblju domaći. Taj poslednji pozdrav koji traje ceo život. Absolutno, jel? Da. I onda sam ja zamišljao šta su suze od cveća, pa sam prvo mislio ono to kada imaš ono veštačko cveće, pa po njemu ona plastična rosa, a kao nije to, pa sam vidio da su to neki kao zvenci, pa sam ono pomislio da imaš neku esenciju cveća koja je kao kapljica suze i ti sad to kao možeš da kupiš, to mi izgledalo kao neki alhemičarski tajni napitak, znaš, kao, okay, da li mogu da kupim suze od ruže ili da kupim suze od karanfila ili suze od... Ratluk, onda može da... Da, kao, šta se radi s tom? I onda me neko tako mi ono neko rekao, ma ne, kaže, to su ti one, znaš, oni venci. Da. Da, nije venac, nego je manja verzija pa se zove suze. Da, i kao, a pošto ide na grobi, izgledan oblik. A zna se da je suze ili kaplja vode najdinamičniji oblik u prirodi i eto, tako su, tako, sad sam se setio da danas nisu suze, danas su buketi. Danas su suze radosnice. Danas su suze radosnice, jest. Jao Bože, ali u tvoje vreme sad kao, pošto je, jeli, znamo da je ove... Naše vreme. Naše vreme, da je kao one, ja, sad idemo u ovo sadašnje vreme. S obzirom da je došlo dok, jeli, kaže, ukidanje emisije, prosto prekida saradnje koje ste imali. Da. Vi ste radili ugovor, vi ste kao firma isporučivali program i da, to je sve u redu i pravo novog vlasnika je tako. Mislim, sad jedno malo je čudno što svi ovi novi vlasnici imaju nekako takvu koncepciju da im ne trebaju ovi dobri... Imaju dobri stvarno, saradnici. Da, zanimljive. Vrlo je to, misleći ljudi nekako nisu na ceni u poslednje vreme i meni je fascinantno koliko kvalitetnih ljudi zapravo više ne radi na radiju i koliko je to, ne znam, pitao sam je Žikicu Simića, on je uspeo, ne znam, na radio Beograd 2 da dobije uhlebljenje. Kao, da li moguće da kao, znaš, su se i Studio B i 92-ka odrekli jednog Žikice Simića? Te, znaš, kao, to je kao odrekne se Johna Pila. Što to pa znaš šta, malo jest to situacija sa tim tajanstvenim bićima u Srbiji koji se zovu, imaju dva naziva, se zovu investitor ili novi vlasnik. Mislim, to je tako jedna... Ja mnogo volim investitor zato što je to čak dobilo i svoj arhitekturski stil, tako zvani investitorska gradnja. To je jedna retka plašljiva životinja, ili, kao kažem, ne mora bude životinja, ali možda je kao i ova moja suza od cveća, jedna imaginarna, to je kao kiwi ptica koju nikad niko nije video. Ali svi pričaju. Svi pričaju njima, oni su vrlo cenjeni i kao mi činimo svi kao pojedinci, kao društvo, oni su kao neka, ali su jako plaha i plašljiva divljač koju ne smete da uplašite recimo nezgodnim pitanjima o uslovima na radu, veličini plate, o tome kako su uopšte došli do tog medija, ali odakle prvi milion. Ali pošto, mislim, mi sad ne znamo više ni ko su ti, pa ne znamo ni, sad i prvi milion je negde daleko, daleko u prošlosti, u, kao kažem, u praistoriji njihovog poslovanja. Da, pre 10 godina. Da, da, kao da je bilo pre 100. I onda tako je nevjerovatno da imaju isti ukus, da su im na svi ti novi investitori i novi vlasnici u medijima na kraju vrlo prave sličan program i vrlo su neko... I tako da ti pomisliš da ili je to sve jedan veliki čarobnjak iz Oza... Iza zastora, onaj, da. Ili su to neki minioni koji su stvari isti, to su neki klonovi i sad ti ne možeš više da razlikuješ jednog od drugog. I naravno što se oni nekad i ujedinjuju, nekad su... I to je jedan potpuno neki paralelni tajni svet u kom mi vrlo malo znamo. Dobro si uvodio s ovim crtanim filmom, znaš, ovaj Despicable Me. Jer u stvari verovatno jeste ta jedan tako, a ovi, i onda ovi ispod njega minioni, nekako mi svi jako liča i on mi nešto poznat.
E, a onda u medijima, pošto je tvoje pitanje bilo vezano za radio, radio je dugo godina bio žrtva komercijalizacije, koja je svim tim novim, kao kažem, vlasnicima i investitorima delovala kao vrlo seksi stvar, jer ti kažeš nekako promeniš tu koncepciju medija koji radio kao zahteva neku kreaciju, neku, kao kažem, neku atmosferu koju praviš. Sada je to jedna industrija koja je, radio je formatizovani su muzički blokovi. 40 istih pesama se vrti. I ja sada recimo kad putujem bukvalno od Grčke do Austrije, prepoznajem ruku nekih tih ono modela formatizacije, a to izgleda tako što kad voziš, da, ja mogu da kažem koja će bude sledeća pesma. Aha. Jer postoje baze muzičke i to baza, ne znam, ono, za nas je to se zove VH1 Plus, kao ti, ja smo sad kao ta kategorija, to su pesme koje se rating imaju ti nećeš promeniti stanicu dok ih slušaš. Nećeš se baš kao strašno obradovati. Aha, Tekor Miće uvek da ide. To čak i naš predsednik voli, pošto tu ima neka paralela sa recimo odnosom prema biračkom telu. Dobro. Slušalci ili konzumenti su kao i birači. E, to je kategorija love all. To je ono za svakog ponešto što je odvratno, naravno. I postoji što je još gore i firme koje ti nude content. I ti sad ovako, sve one recimo i vrste animiranja i komunikacije s publikom danas dobijaš kao gadžete, gotove. Ja sad kažem, evo sada ćemo, Ivan i ja, da vas uvedemo u ovo divno jutro, ajmo ko se prvi javi i kaže tri stvari na A u ovoj prostoriji, dobit će nagradu. Obožavam to kad evo, Ivan će dati knjigu, i ti ćeš isto da nađeš neku knjigu što vole svi, tako je, nećeš da rizikuješ sad sa nekom, mislim, ajde, ne vadim primere, puno ti je knjiža, tako je prvi. Ja samo takve izdajem, ali dobro. E, tako da... Ali nekriv dobro raspoloženje, to mi izluđuje. I to. I sad kao, opušteno, cool, idemo na vreme. E, onda imaš takođe firme koje ti generišu onaj kontent koji se brblja i cvrkuće kad govoriš kakva je temperatura ili još gore, šta ti misliš da oni danas treba da rade kad je ovako vreme. Divan dan za... pa sad imaš to. Kao oni kad ti čitaju vremensku prognozu, pa uvek ti govore što ti treba da radiš. Zapravo, postoji košuljica koja mora da se ispoštuje. Da, i ti onda možeš čak uopšte da nemaš voditelja, voditelj se više ni ne zove ni voditelj, ni DJ, on je samo tu, kao kažem, izvođač voditeljskih radova, koji je naučen da ima ono rečenica, punchline, ništa duže od 2 minuta, dobio si napisanu foru, samo treba da izvedeš onako žavijalno, da to sve skupa izgleda ili zvuči kao... I onda slušamo 4 pesme u nizu. I sad, to meni je to naravno nikad nije bila ono fora i mi smo razbili to i hvala Bogu i u svetu je taj format malo... Podcasti su recimo tome mnogo doprinosu, su ljudi shvatili da ljudi vole da slušaju ljudi koji pričaju. Pa zašto volimo, zašto ga nema više na radiju i na televiziji? Mislim, da, samo je ponuđeno nešto što je falilo. A misleća publika, kao kažem, svi je love, ali love na potpuno pogrešan način. Ali dovelo je do toga da mislim da je to deo jedne šire priče o komercijalizaciji, pošto smo knjižari, evo pričamo o radiju i o svakim drugim stvarima, svim ovim stvarima vezanim za taj surovi, tranzicioni kapitalizam. Koji nikako da završi tranziciju kod nas. Ali mislim, ja to primećujem sad stvarno je širi ovaj proces i to u Evropi možete da vidite, evo, mislim, i u Italiji, i u Španiji, apsolutno istim temama ljudi govore, ovi, kao što ti ih nazivaš misleći ljudi, ali jeste. I ja to prepoznajem ovde i nekako to nam ulazi u glavu preko već preko izraza ili naziva. Recimo, ti i ja smo sad, recimo, deo, ajde kažeš, industrije zabave. Aha, ili kreativne industrije. E, na to, radim pištanje, znači, kreativna industrija. A ne može se to je kultura. Kreativna industrija, to kad čujem, a to sad... Pa mora da se svede na industriju, mora da donosi višak vrednosti. Jes, i znaš šta još? Ajde da vidimo. Ti si čovjek koji se, ti si u kreativnoj industriji. Apsolutno, industrijalac tako zvan. Da te vređam, ono, tvoje knjižare. Carnegie, znaš. Da, IMBC, deo kreativne industrije Srbije. I to se tako voli da kaže i premijerka, pa se pravi neki prostor koji će biti posvećen kreativnoj industriji, pa ćemo da imamo, ne znam šta, ložionicu gde je kreativna industrija. Industrija, šta je to? Kad malo razmisliš, onako, šta pričaš?
Industrijska proizvodnja, za razliku od manuelne, znači da smo smanjili troškove proizvodnje, napravili hiperprodukciju i da smo ono naštancali, ako kao ja napišem jednu knjigu, ne bato, treba mi 10 takvih knjiga. I ja onda treba da, ili ako sam autor, treba da ih naštancam 10, ili da nađemo 10 raznih koji će da pišu isto, pa onda posle prozivaju bevca, evo ga, našto tamo neke ženske, pa mu pišu sve iste knjige. I iste sve knjige, razumeš, ono samo za žene. Ali kreativna industrija. I to znači da je onda glavno merilo kvaliteta umetničkog dela, troškovi njegove proizvodnje, jeftino i kao kažem, velika produkcija sa profitom koji donosi kao jedinim i ne postoji drugo merilo. I ako zovemo stvar kreativnu industriju, pa to je kao industrija beba, mislim. Postavio si, da, postavio si zapravo tim imenom, si postavio iste ciljeve kao pred svaku drugu industriju. Jest. I sveo si ga na to. I mislim, potpuno si sjebao celu... A znaš, ja sam, kultura kao... S druge strane, ne bih da mistifikujem, išao mi na živce i koncept, kako kažem, to ono, ukletog, nesvaćenog umetnika... Ne, druga krajnost je taj elitizam i hermetičnost. Tako je. I toga treba bežati. Jeste. I sad, u mom slučaju, to je recimo nešto što smo stalno i što pokušavam i sad da pronalazim između recimo nekih stvari koje danas kada gledaš, mislim, nisu dopadale u jednom hermetičnom i autističnom odnosu 92-ke prema slušacima. Da, ti jesi iskakao. Želeo sam da ta priča bude šira, a s druge strane imaš i tu kao, ja sam ono, što kažem, izvođač radova u FM spektru, mislim. E, to je isto tako kao kad imaš te genije, ti verovatno dobijaš mnogo genijalnih, nesvaćenih umetnika koji donose rukopise, kojima kradu ideje, koji nikada ne dobiju svoju šansu i šta ga znam. Koji su napisali 9 knjiga. Ali neće da pišu zato što neće da objavljuju ili se gnušaju izdavaštva, generalno smatraju ili komercijalizaciju. Tako da je to ako pročitam... Pa dobro, sećaš se kao ono, uspe Nirvana, odriču ih se svi album. Da, drugi album je svi Clash, to je priča moje mladosti. Kao drugi album Clash, o drugi album Clash je fantastičan, to je London Calling, znaš ono, ili, znaš... Ali za ispravne to nije. Ne, to nije to. I hoću kažem da mora da postoji neka zdrava sredina u kojoj ti možeš da se baviš nekako slobodan, da osvojiš neki prostor slobode, jer ja mislim da bez slobode nema umetnosti, nikakve. Ista je stvar i s medijima, jer ako sve ovo što radimo u medijima jeste da pronađeš neki prostor i da ga čuvaš i radiš u njemu dogodi to moguće. Kada se on nekako izgubi, kada ti ga otmu, preprodaju ili šta god urade, ti onda treba da nađeš novi prostor. To znači ako više nije bio predajnik... Možda imaš ozbiljni integritet za početak da osetiš kad ti to rade, kad ti oduzimaju tu slobodu. Pa da, i da kažeš, ok, to više nije to. A da kažeš, ta platforma jednostavno više ne trpi ovo moje. Danas je nekako ipak, ako ništa drugo, znaš, nekad kad bi te cancelovali sa nekog medija, mislimo gde. Da. A sad postoje opcije. Tako je, ja mislim da nam... Treba biti fleksibilan. Tu takođe, eto, mislim, ako recimo se izgubi taj prostor ako se izgubi prostor u etru, u FM-u, pojavit će se u digitalnom prostoru. Ako ga nema u digitalnom prostoru, pojavit će se možda u nekom obliku podcasta, pojavit će se u obliku časopisa, pogotovo sad u elektronskoj formi kad su troškovi produkcije umetničke za umetničku. Tako da sad ti možda budeš ono, lakše možeš da budeš dobar zanatlija sam kod kuće, uradi sam i da ti nije baš potreban ogroman tim ljudi da, mislim, za ovo što mi sad radimo na RTS-u, platu prima 10 ljudi i dalje, kapiraš ono, tonac, rasvetljivač, ovako, znači ti možda napraviš nešto što će ljude zanimati sa neuporedivo skromnim resursima. Jeste, da imaš tu... Ne, nisam došao da vređam, u divnom ambijentu, u knjižare, na... Ne, ali nama je to, kako bih ti rekao, nama je to negde komparativna prednost, znaš, jer ja ako sam postavio ovo u nekom relativno pristojnom budžetu, jer kao pokrenuto je iz ličnih sredstava, i okej, sad polako ljudi počinju kroz donacije da nas pomažu, pa eto, počeli su da ulaze i sponzorčići, sad nam je ušao Converse, pa čekamo neke druge. Ideja je da ćemo mi to polako da zatvorimo i da to funkcioniše, da bude održivo, neće se niko dovoljno obogatiti. Ali znaš, tu startu imaš komparativnu prednost u odnosu na sve te
mastodonte, gigante, razumeš, kojim ono, treba 10 ljudi da realizuju nešto što ovde sedimo nas dvojice i pričamo i kolega nas snima. E sad, kad smo kod toga, pošto sam, ono, kao kažem, u materiji, ne svojom voljom, ali kao, zašto da ne, kad smo već u tom da plivamo, razmišljao sam, jedan od modela koji postoji jeste to da te nekako izdržavaju ljudi svojim donacijama. To je vrlo, vrlo dobra varijanta. To je odlična, vreme, to je vreme. Odlična varijanta, ali ona krije jednu opasnost koju možeš svestan, a to je da te ona, kako kažem, na neki način obavezuje da ispuniš očekivanja onih koji plaćaju. Iako to ljudi rade sa najboljom namerom i sa željom da te podrže, oni imaju određena očekivanja. Ne mislim da su investitori u onom smislu kao novog vlasnika, nego hoću kažem, ti ćeš možda nekim svojim stavovima, mišljenjima ili, kažem, odnosom prema svetu, prema društvu, šta kako god, možda ćeš imati neku vrstu, glupo je da to kažem, to ne možeš da nazoveš autocenzurom, nego ćeš početi da se obraćaš jednom klubu istomišljenika i napraviti, živat ćeš u jednom bablu. Da, da. Ja sam vrlo često, moram priznati da me to i loži, znači, ja sam imao, morao sam u stvari kao, mi smo napravili jedan isplativ biznis model. Dobro. U kojem, recimo, ja sarađujem sa emiterom, pravimo program, mi ga prodajemo i delimo dobit. Dobro. Imamo motiv da zarađujemo od toga i emiterija. S druge strane, a ja prodajem nešto što je kao hleb i što želim da bude dostupno svakom potencijalnom kupcu, ali bez potrebe da mu povlađujem. Kao što dobar pisac neće da, znaš, nećeš da povlađujem, treba malo i da iritiraš svog čitaoca. Provokacija, neopadno. Tako je. Da. I sad, zamišljam to, znaš, u doba cancel kulture, ako ti sad, ne znam, kao, sad neću da te plašim, ali kao, ako ja nešto kažem i uradim, ja sam vrlo često, voleo sam na neki način da otvorim neku polemiku u emisijama sa ljudima koji nas vole i slušaju, ali ne misle tako. Pa dobro, iz toga se izrodi nešto. Jeste, i sad možda, možeš da pomisliš da će da kažu, ma daj, kao ja mu daj pare, on mi ovde kao doveo nekog, na primer, evo sad, razumem, mi smo recimo radili na 92-ci i strašno smo želi da snimimo dokumentarni film o Sinanu Sakiću. Dobro. Koji je jedan jako zanimljiv lik bio. Fenomenološki, užasno zanimljiv. Odsmo je svirao u filharmoniji vojnoj u Zagrebu. On je radio kao fizički radnik, počeo da peva, imao je vrlo čudan jedan životni put, onako kao, kažem, holivudski. Ma meni on prezent film bio nego Jay. Pa je otišao u Indiju, da, u potrazi za lekom za sina koji je bio opečen nekom vodom tamo, pa je upoznao Savi Babu i doživao prosvetljenje. Razgovarao sam s čovjekom, osam čuo od njega. Znaš, on je bio u ašramu Savi Babi i svaki zime odlazio tamo sa svojom ženom i tim malim detetom. Nisam znao uopšte. On je čovjek koji je živeo u Loznici između ono, dva sveta u ratno vreme i to je prvi čovjek koji je napravio koncert u Sarajevu na koji su došli njihovi šehidi, oni kako su ne šehidi, nego dobrovoljci, oni da. Bez nogu koji su kao klicali njemu, a neprekidno je bilo pritisak da se opredeli. Jeste, jel za ove ili za ove. Jeste. I Sinan znači vrh koplja, oštri vrh koplja. Aha. I on je jedan strašno zanimljiv lik bio. I jako tužan, nesrećan kao i svi. Ali autentičan. On je punio autentičan. Ono hale sa yes. tri plakata yes, na banderi. Tako. Ja sam odlazio na njegove koncerte i gledao sam te surove frajere kako se, ko na koncertima Iggy Popa režu ono pred njim, a on nekako ono, peva poput nekakvog ono imama. Šaman znaš, malo, a? I to je recimo bez tih plakata i malo, mislim, to je fenomen. Jest. I sad ja znam... Ozbiljan underground fenomen. Tako je. Jer stranični mediji to nisu podržavali. Ja recimo nisam siguran da bi neko ko meni plaća preko Patreona bio u fazonu da slušao Sinanu Sakića, gafiraš me, Bože, da bude u fazonu. Brate, kakav Sinan? Boli mene za Sinana. A ono, znaš, narodnjak, znaš, kao šta, to je Teheran. Mislim, prosto može da bude opterećujući, ne mora, ali može da bude. Lako je upasti u zamku. Lako je jer isto mišljenika. Pa da, znaš, meni je ovde mislim kao motiv, kao zoveš isto mišljenike, pa ne, zovem ljude koje poštujem i zovem ljude sa čijem radu se divim i za koje mislim da donose nešto dobro ovde. I kao, zašto, mislim, ja sad trenutno pored da zovem nekoga s kim ću se raspravljati oko nečega, sem ako je taj neko nije stvarno ozbiljen lik s kojim možda ne moram da delim sve stavove, ali je utemeljen u tome
što misli, tvrdi, propoveda i ostalo. E, ima vremena i za to, ali nažalost ovo je trenutak kad su ti moji neistomišljenici dominiraju medijima. Ha, i onda, kao, ok, ajde zovemo ove naše, razumeš, koji ih baš i nema, koje retko možeš da vidiš i posebno ljude koji nisu toliko čak ni česti. Nekad, evo, kao kad sam recimo razgovarao sa Žikicom Simićem, mislim, da. naša generacija zna ko je Žikica, je malo mlađi, već to pitanje je, a da nije bilo njega ne bismo znali 50% američkih bendova koje slušamo. Da, pa znaš, to su bukvalno prosvetitelji, kao Peca Popović, nekao, kao i... Pa da, ja sam ono, meni nedostaje ta vrsta polemike, nekad, sad to deluje stvarno onako, ako se sećaš ono od tih 80-ih ili 90-ih godina, ja mislim da je tako i sada. Ja mislim da je najzdraviji dijalog u društvu se vodi preko kulture. Mislim da to i najvažniji. Da, da, I bez obzira na... Pa to je jedino gde postoji dijalog. To su one čujne polemike u Ninu, u vremenu, gde su ljudi koji su različito mislili, ok, tada se dopisivali, danas bi to bio možda neka forma okruglog stola, ali ja mislim da recimo da je prepiska, ne znam, Stojana Cerovića sa nekim pripadnicima građanske kao elite nakon bombardovanja ili polemike u Ninu neposredno pred rat su bile bio možda jedan pokušaj da se napravi neka vrsta prikaza našeg aktuelnog stanja. Mm-hmm. I nesrećan sam što čak recimo i naši ovi kako kažem kulturni radnici ili magazini opet nekako biraju strane. Znaš, ja bih voleo da mi tu neki naš društveni dijalog započnemo. Jeste, od ozgo stiže, čini mi se, taj diset ozbiljne podele i to je podele i to se svesno stvara. Znaš i sam, vidiš na šta liči Utisak nedelje. Da, da, da. Tu se vrte i stalno isti ljudi jer je svima Utisak zabranje. Utisak nedelje je upravo odličan primjer. Oni žrtva toga. Najbolje emisije Utiske nedelje su bile upravo one gde si imao, kao kažem, različita mišljenja i kad si terao ljude da svoje argumente koriste ili u dijalogu stave na probu. Da, da, da. I onda si kao gledalac mogao da kažeš ok, kao, i da nije uvek bio cilj da nekog pokidaš, pocepaš i da ga poniziš u razgovor. Nego da čujemo različita mišljenja. I onaj ko je hteo da čuje i mogao da čuje, mislim da smo u to vreme imali, ja vam kažem, pa mislim... Mislim da smo imali kvalitetnije ljudi. Yes. Jer i tadašnja levica i centar i desnica su, kako kažem, iznedrili neke, znaš, kad tebi desnica bio DSS, onaj Koštuničin, koji je mene užasno nervirao i koji nisam mogao da svarim, a koji mi sad deluje, znači, kao švedska socijaldemokratija. Da. Znaš, ta fascinacija, ta salonska desnica imala ovde vrlo, vrlo, kao ja kažem, nekako jako uporište, kao tradiciju nekakvog ono građanske poražene klase još od Drugog svetskog rata. Jeste, ali tu bilo ozbiljnih intelektualaca. I opet kažem, mogao se ne slagati, ali Ja stvarno čeznem za vremenom kad je ono najveći moj neistomišljenik bio Vladeta Janković, da. Koji kad se pojavi na televiziji priča, ja ovako govorim, ono, ušto me nerviraš, ali svaka ti čas, pametan si, ono, imaš argumentaciju, ja se ne slažem s tobom. I kad pomisliš da smo mi imali izbore na kojima su se sukobljavali Koštunica i Labus u finalu, da. To sad deluje... Ili zamisli, mi smo bili ono, ljuta opozicija vlasti Slobodana Miloševića, Miloševiću nisam promenio mišljenje, apsolutno. Samo se, ništa se nije tokom vremena desilo što daje osnovu za tu vrstu revizije koju sad vidiš istorije, daš kao, da su njega sad kao, svi smo bili idioti, a neke tajne službe su... Ja bih ga samo zakupo još dublje pod ovaj... Ali recimo, on je u svojoj vladi imao ministarku kulture, pričali smo o Nada Popović-Perišić koja je došla sa Sorbone, ja moram sad da kažem da je ona posle nje, svi koji su došli su bili neuporedivo gore. Ja stalno vraćam na priču, ona imala 2,5% budžet za kulturu za koju se sama izborila. Yes. Ovi danas sede u vladi sa ispod 1%. Kako ih nije sramota, tako treba da sede na tronošcu, a ne na stolu. Tako da, eto, mislim, ako mogu sad da kažem nešto... Sjeća se priča o Bajša Ranoviću, yes, koji je bio ministar, yes. Koji je vadio ono iz rata Srđana Dragojevića da ne ide u rat, yes. Slično i koji je štitio svoje studente. Dakle, položaj kulture, čak i u najmračnije doba Miloševićeve vladavine, nekako je
diploma, obrazovanje i kultura su bili mnogo nekako, imali su u društvu veći stepen priznanja. Jeste, Dragane, tadašnja vlast je ipak bila baštinik socijalizma. Da. I sav taj kadar koji je tad bio na vlasti, dakle pričamo o Miloševiću, Mirku Marjanoviću i celoj toj ekipi o kojoj ne mislim ništa dobro, ali oni su bili proizvod sistema 70-ih, 80-ih, u kojima je to bilo važno. I on je po nekom defaultu to puštao da se dešava, i što kaže, tad su bre pripadnici, ono, članovi ono, kabineta ili ljudi koji rade u Ministarstvu kulture, išli redovno na proteste. Da, da. I niko im nije pretio da će da izgube posao. Tako je. Tako a danas ćeš zbog tvita da izgubiš posao. Dakle, ta vrsta polarizacije je pojačana, ona je takođe deo šire globalne slike, recimo isto takvu situaciju imaš u Americi, znaš, ono, koja je još... Sečenju, znaš, te, da. Skupova, brakovi, republikanaca, yes. demokrata, e, tako je, gde tako nekad je to bilo 40-50%, a sada je recimo yes. 3%. Jest, jest. I danas je to nezamislivo i danas je mnogo teže da ti ono kao, imaš kao devojku koja dolazi iz, ne znam, porodice čak, koji su kao tradicionalni gostači jedni i druge. To sad se snimaju komedije. Jest, jest. Kao, da, da, kao neka što su snimali, ono, da, pogodi ko dolazi na večeru, dolazi crna. Crna, danas je to kao ovaj za Trumpa, da. Tako da, to nije dobro i to je kao, je, ono što vam kažem, kao psiholog sad, a to se leči. Ima i za to. Terapija, majke mi, ono, ja imam kolege i koleginice koji rade kao terapeuti u recimo zajednici Holandija, Švedska, velika te ovaj, demokratije su shvatili da recimo da oni moraju sada ponovo da kao uspostave neku komunikaciju, neke normalne odnose na mikronivou, na mikronivou zajednice, kao recimo u nekom kvartu, recimo u Holandiji, ti sad imaš ono zajednicu ili u Belgiji, imaš ono Albance, Portugalce, Arape, imaš Belgijance, kojeg već provinijencije, valonce, flamance ili koga već, imaš šancu. I sad ti na nivou onog njihovog kao community centra pokušavaš da izgradiš odnose između tih zajednica. Da nađeš nešto što je... Poverenja i tako. To je nešto slično onome što se u Americi radilo na jugu pred izbore, ono, kada su počeli, pa ima ono moj najdraži neprijatelj. To je fenomen kad uzmeš ekstremiste iz raznih društvenih ono, grupa i onda pokušavaš da organizuješ njihov dijalog i da vidiš da li oko nečeg mogu da se ako dogovore. Ako oni nađu nešto zajedničko, to je super, da. I ovaj, ali to stvarno radi. To nije lako, to nije brzo i to, a mi, nama su ostale nezalečene rane, mi imamo to ono kao kad bi kao društvo dotišao na nekakav rengen, mi imamo ono senku od tuberkuloze od 45. Imaš četnike ili partizane pa koji da. Ti stoji u plućima. I sad da. To imaš to, tu senku, pa imaš ono 91. pa imaš ne, i onda naša pluća su ti ono ko ne znam, neću da koristim nekakve vrednostne i politički nekorektne izraze, ko rešeto, ali ovaj, ali stvarno onako, i to je sve nelečeno. Jeste, zapušteno. I onda kao, to mora neko da leči, da pogleda, i sad krećeš s tim da idemo prvo svi malo da dišemo čist vazduh, pa da malo pričamo, pa se malo upoznamo. I jer, da ovaj, pišu društvima koji imaju neku strategiju. I možda naš, sad, ja sam tu kao, sam rekao, aj kao možda može najlakše preko kulture, ali recimo, ovaj, i tu postoji ta, ja mislim, ovaj, kultura treba da bude ta industrija i produkcija koja će, ne znam šta, da s jedne strane, i s druge strane, današnja kultura ovaj, ili poimanje kulture u Srbiji je onako vraćeno na nivo da je kultura nekakav čuvar nacionalnog identiteta, uglavnom se sve svodi na taj festivalsko-ceremonijalni ovaj, obljetnički, kulturni program, gde, mislim, možemo, i zaista mi možemo biti ponosni na svoju kulturu, tradiciju, na istoriju, to, lepo, ali to mora je, da se desi još nešto novo. To je novo, lepo da. Konzervirati, držati da. Lepo i poštovati. I onda lepo ti sad ovim ljudima što im objaviš knjigu, kažeš, za 100 godina imat ćemo svečanu akademiju u domu u pozorištu, pa će sva tvoja dela da čitaju ono Lepomir i oni, ne znam, neki glumci, bit će i neki što će bude obučen ko ti i onda tako, mislim, ali za 100 godina. A za 100 godina. Dok malo ti sazriš. Ono, to, znaš, da odležiš da. Malo, da. I sad kao, kakav je to, znaš, nema, mislim, nema, prosto, nema da, ako budemo čekali da, ne znam, ono, da ostanu, da sedimo samo moštima, onda ćemo to, da čekamo. Da ih preslačimo. Znači, znaš, sad kao, gotovo. Ajde, znaš, ajmo. E, ovo je, živimo. Znaš, ono, kao, e, ovo je Basara. da, verujem. Da, on je prvi, bada na me, daleko bilo. Prvi, Basara prvi. Da, da. dobro je, Bas, dobro je, Gura.
Ja, tako da, mislim, to su ono stvari koje su, ja mislim, ono, teške vežne upravo za kulturu. Yes, da. Yes. Čekaj, ti si pomenuo tu Banja Luka, ja sam nije pročito da si rođen u Prištini. Da. Ja se kaže Prištevac. Ili Prištevac, da. Kao da imaš Prišteve, mislim, to Prištevac. Je bilo čudo. Pa ne, to je... Da što nije Prištinac ili tako nešto. Priština ima tu, mislim, ono, u imenu jednu zlokobnu, ovaj, to je Crni Prišt, to je kao epidemija koja tako je kuga bila, kuga, strašna da. Bila. Ovaj. I to je porodica, tamo je odakle moja majka, moj otac je kao jel, mlad inženjer došao da radi u Obilić termoelektranu i onda se tu rodila ljubav, tako je, i onda smo mi, ja i brat, rođeni u Prištini, ja 69. on 71. I onda je moj ćale, tada se pojavili one prve demonstracije dole albanskih, ono, gdje su hteli republiku, od sve je počelo kao studentske demonstracije, manje više, kao svuda, Titove slike i tako. Titove slike služe yes, da te ne udare. Da te ono kaže, da, da te udari Tita. Da. I onda je moj ćale došao na tu genijalnu ideju, kaže, ovde će sigurno da bude neka frka, da ne kažemo drugu reč. On je iz Bosne i on je rekao, ma ne, pazi, onda je najbolje da mi odemo u Banja Luku, to je jedna multikulturalna sredina i nema više kao frke, šta će da se desi, i on je celu porodicu preselio u Bosnu, ono iz Lavu Gore, znaš kao, i tu je ponovo manova, znaš, mislim, što se tiče te geopolitike. Ali pazi, mislim, s druge strane mi je isto tako danas, evo danas, pazi, sad pričaš o tome sad sa svojim, suočit ćeš se s tim pitanjem, moje su već 20-23 godine, i sad kao razmišljaš, ajde kao neka onaj misaoni hipotetički eksperiment, da imaš ovo iskustvo, i da znaš i kao onda što se vratiš u prošlost i da kažeš, ok, gde ću ja da živim, a da mi mimoiđe, korona, prvi i drugi svetski rat, ili sad, gde je sad sigurno mesto na ovoj planeti, da, gde ćeš ti da odeš i da kažeš, neću da ima veze ni sa Bliskim istokom, ni Balkanom, ni ne znam, ono, kako se zove, Amerika, mislim, pazi, dole ima ono Meksiko, baš se zakuvalo, mislim, prosto, koje je to sad sigurno mesto na ovoj planeti? Tako je. I moj ćale je na svoj mikro način pokušavao da nađe to sigurno mesto u zemlji koja je delovala prilično sigurno i bezbedno, znači tih stabilno, godina, ali eto, on imao viziju jer kao odlaziš u jednu sredinu gde imaš kao praktično trećinu Jugoslovena, trećinu Srba, Hrvata, Muslimana, dosta jedna onako, ta Bosanska Krajina je zbog rata i strašnih ono pokolja u ratu, bila jako, kako kažem, jedinstvena u tom partizanskom... Da, ne ponovilo se. Da, jeste, da. I to bratstvo jedinstvo je tamo značilo, kako kažem, uprko svim problemima koje je donosilo, ali je značilo ne koljemo se. I nekako su se svi za njega uhvatili da bi što pre zaboravili taj užas koji je rat doneo. Jer ti u Banja Luci si na 200 km od Jasenovca, mislim, sve je tu, znaš. I onda kad se to sve i to kad se ponovilo 91. godine, bilo ono, znaš, sad ono, stvarno kraj. I ovaj, i onda... Znači, koliko si imao godina kad si došao u Banja Luku? Pa ja sam imao 4-5 godina. Znači, Priština se praktično i ne sećaš. Sećam se, jer smo odlazili kasnije, to je ono, porodica bake, a one... Iz tog perioda, ne. Ne, nemaš Kosovo da izbaciš nikako iz sebe. Da, moje duše Kosovo. Jeste, ali ima za mene neku, ne, kažem, ima tu kao mističnu mitsku vrednost zbog toga što kad recimo onda sanjaš, dobro, i ako se setiš nekog, neke slike ili praslike, mirisa ili atmosfere, s obzirom na koji period mog života referišem, onda mogu da kažem koji je to ono razvojna stvar ili zašto je vezana, recimo u mom individualnoj simbolici. Da li je to veza sa, ne znam, bakom koja je ostala dole i familijom, i, mislim, ili je vezana za Banja Luku i taj period odrastanja, formativno, osnovna, srednja škola, i onda već, ne znam, ono, od neke 18. 19. godine u Beogradu, evo do danas. I ja sam uvek bio nešto uvek između svetova, jer ono, onda sam pričao ekavski u Banja Luci, pa su svi bili ono, znaš kao... I tamo pokupiš ekavicu, dođeš u Beograd. Nije tuta noša, i onda vratiš se, pa si onda opet ode veseli Bosanac, ono, znaš kao, najgore vreme, ono... Vesi Boskje, da. To je bilo vreme, ono, pričaš ko Đura, ili ko... Da, adrealisti. Ne, adrealisti. A dobro, bar si smešan svi. Jeste, svi su ono, evo ga, foru, evo ga smešan neki, da. Znaš, ja, sad, pošto ja nisam onako, kažem, bio iz te priče, mi smo bili iz neke male mikro-punk zajednice iz Bosne,
koja je bila dosta žilava. Kako je ovo izgledala ta Banja Luka tada 80-ih? Ona je izgledala kao... Mislim, ona je lep grad, ona je lepo projektovana sa onim širokim bulevarima, puno zelenila ima. Jeste, i grad koji je bio nekako... Jeste, na pola puta i recimo grad koji je bio nekako pod uticajem recimo, aj sad govorimo onako kulturnim ili kulturološkim. Jeste, ovo će Zagreb. Da. Pošto to stvarno blizu. Da. I onda se recimo svi bendovi iz Zagreba i Beograda prvenstveno, u onom stanju pred izdavanje prve ploče, prvi koncert van u Banja Luci. Tako da sam ja recimo Johnny Štulića gledao kao još nije imao objavljenu ploču, on došao je da svira sa bendom, ono to je prava verzija. Da, ono srednja škola počneš. Pa onda smo gledali u jednom prostoru koji bi bio sad nalik na recimo, ma ne, mislim ono Dolče placije kao Katarinu drugu, znaš kao nama dođe svi... Pre albuma, sa Vdom, znaš, i kao, ja sam i gledao ono, a mi smo već tad kao bili u fuzonu, sviramo neki punk i ovi kao dođu, mi smo bili ono, wow, onda dođe Psihomodo, da onda dođe Psihomodo pop, još nema ploče, nego su svirali još ono, ne znam, ono, grički, kako se zvao, ono, hip hop, grički izotop, to je bilo sa Mirom Furla, neki single. Sjećam se toga, to je neko 80-4-5. Tako je, znači, potpuno je tu bila, mi smo bili neka sredokraća, ono, mi smo bili to geografski nekako centar i onda u tom prolazu... Čekaj, koliko je ta punk zajednica bila? Pa to, 50-ak ljudi, nije ni u Beogradu bila, ja sam znao sve po fanzinima, znaš, Gvido je objavljivo skate fanzine u Beogradu, u Zagrebu si imao neku ekipu i u Ljubljani si imao neku ekipu. Da, Ljubljana kao progresivna, da. I tamo idemo na koncerte, ovi što zalutaju UK Subs. Dobro, i Rijeka je bila kao neki centar. I Rijeka, tako je. I nije ti bio nikakav problem da sedneš na voz i odeš na koncert, ono, u Ljubljanu. Da, to je bilo cool, da. Mi smo bili tu geografski vrlo zgodni i onda smo bili izloženi uticajima i kao kažem, to je sve tu tako prolazilo. Drugo, univerzitetski grad, pa je bilo dovoljno publike za sve. Čekaj, band, koji je bio prvi band? Dinar. Dinar? Zas, band Dinar. A ne, ne moj, nego Banja Lučki. Au, sad si me ono bacio baš onako. Prvi band koji smo imali praktično je, da, bio je, napravili smo jedan band koji je bio na kraju čak i prenešen u jednoj formi u Beogradu i svirali smo na Palilulskoj olimpijadi kulture. Tako sam na Poku. Da, Poku. To sam ja, išao sam na to Natašu. E, tako je. Svirali, band i u Dadovu smo svirali. Debi drugde. Band se zvao Lean Leaning ili kao Težnja krivljenju, tako? I najveći hit nam je bio, čak sam ga puštali na 92-ci, najveći hit nam je bio engleski prepev Hansove Bio jedan riđi čovjek. There was a bright red man who had no ears, no eyes. He even had no face, we call him red. Ja sam svirao bubanj i to je cijela ekipa bila. A kod bubanj? A bubanj sam svirao još od tih kraja osnovni. Išao ti je ritam? Da, ja ritam. A kao bubnjeri kičmo benda? Bubnjeri kičmo, da. Bubnjeri basista. Bubnjeri basista, naravno. Tako da se to prenelo i na sinova, oni su neuporedivo uspešniji, ali nekako sam razumeo tu potrebu. A čekaj, grupa Dinar, šta si rekao, Dinar je? A to su banjalučki bendi, bila grupa Dinar. Čekaj, ja znam, ja sam znam. I Bass Dance, oni su pobedili na Subotici. Ja se sećam grupa Dinar. A Dinar je imao čak album, zove se Kad Dinar dođe na vlast. Je bila neka pesma, nešto Volim te, Volim te Bahro. Bahro. Sećam se te pesme, pa to je sjajna stvar. Sad ovo je ono, wow. Ja recimo, taj kraj grada gde je nastala grupa Dinar, u tom kraju grada sam išao u osnovnu školu i malo stariji od mene je bio Nikola Kolja. I Kolja je se znao još malo više sa tom ekipom i kao svirao već tad bluz, ono, sve sa svojim onim originalnim prstohvatom, jel? Da. Tako da je, tako bila je neka živa atmosfera i bile su gitarijade. Ja mislim da je to bio jedan od tih, kao kažem, čuo sam tu teoriju, ona nije možda daleko od istine, da u stvari, da smo mi i bivšu Jugoslaviju u stvari znali kao, možda ne kao toliko jedinstvenu socijalističku zajednicu jugoslovenskih naroda, nego gradove koji su, unutar kojih je postojala neka atmosfera u i ljudi koji su međusobno komunicirali. U to sam se možda sad uverio kada generacija mojih sinova svira na Ment festivalu u Ljubljani ili u Zagrebu, u Močvari ili u Skoplju. I postoji ta ista ekipa zapravo. I oni su se nepogrešivo povezali minus Jugoslavija, minus bratstvo i jedinstvo. I to radi. Pa povezali su se na zdravoj osnovi. I očigledno je to radilo i tada i da postoji. I oni kažu,
ja ih nisam filovao niti nekom mržnjom, ali ni nekom pretiranom nostalgijom, nego čisto faktovima, potpuno, da im pričam stalno o njihovom i mom vremenu i o tome kako je sve bilo super, nije. I, ovaj, i onda su oni recimo shvatili najbolje Jugoslaviju kada su počeli da sviraju po regionu. I sad recimo, ono što je valjalo u Jugoslaviji, i pre mjesec dana je bio koncert grupe Koji i jedan od bendova mojih sinova, Prototip je svirao s njima. Prototip je genijalan da, band. Da, to je jedan od bendova. I, ove, i svirali su u Močvari. Aha. I rekao mi je, sin Danilo mi je rekao, kao, prišao mi je Max Wilson, Max Juričić iz filma i rekao, Zezaš. Jebote, ovo isto ko 91. Sad bi napravio bend i šu Beograda sviram. Ja. Kapiraš? I prosto je prepoznao tu vibru. Ali dobra vibra. I stvarno je to, pa znaš, ono kao film u Kulušiću, pa onda ovde, pa znaš kao... U Kulušiću, da. I ta komunikacija koja je postojala i danas postoji. Mm-hmm. Najveći izdavač, ono što je u muzičkoj industriji ovaj, buka, je Moonly Records iz Ljubljane. Da. Znači... To. Krajnje vreme da počneš da zabljavljaš albume. To je sledeće. Samo što su oni EU, kao, pa to je prednost. Jeste, ima to veze. Ima neki prednost. Primećujem i kod kolega u Hrvatskoj izdavaštvo isto. Malo je drugačije, poslovno okruženje. Malo veći novci se vrte. Ali oni fantastično poznaju pola etikete su bendovi sa ovih prostora. Ma, to je isto normalno. I to je isto kao što je Jugotun izdavao beogradske bendove. Da, mislim da što je tamo postavljati Siniša Škarica koji umeo da izabere. Tako je, ljudi su prepoznali disciplinu ipak u Sloveniji prvo, tako pa tek onda pa ovde. Da, i Helidon i ostali, da. Yes. A otkud psihologija? Kad pa si, to kad je... Si, to, je li to neki trip bio klinački? Nije. Baš znao da zanimali hoćeš? Su me ljudi, da. Ja sam čak završio, mi smo upisivali pred vojsku fakultet, ja sam završio prvu godinu elektrotehničkog fakulteta, jer sam išao u srednju. Ja sam ono vreme, ono, kako zvalo, usmereno obrazovanje. I ja sam nešto kao elektroničar, tehničar za računarsku tehniku i automatiku. To ti je ono ko što bi sad bio IT neki. Da. E, zove ovog IT-evca, nešto ne radi, da. I onda, ali ja sam tu nekako upisao i kao studirao po inerciji, jer sam želeo da upišem. Vojska je bila kad? I umeđu vremenu vojska 87. Gde? U Zadru. Pa to okej bilo? Pa bilo je već tada ona nagoveštaja raspada zemlje. Znaš, Zadar mi malo ono... Da, jeste, zeznuta sredina. Ja sam tamo otišao kao, poslali su me... Univerzijada sa U. Jeste. Poslali su me u školu rezervnih oficira za artiljeriju i ja sam odbio da završim školu. Nisam teo da budem taj rezervni oficir. I na kraju, znaš kako to izgleda, završava se to 6 meseci obuke i tamo ona velika pista, ima nekoliko divizion ceo i ono dva Albanca što valjda ono, ne znam, Kelmendi. To je bilo, ja sam otišao u septembru, a Kelmendi je bio tog leta, znači bilo je malo, neprijatno. Ja i dvojica kolega, i ja sam radio u biblioteci 6 meseci, ali na svoj, rekao su šta se doćeš, bila je fantastična jer bio to jedan veliki školski centar sa fantastičnom bibliotekom. Upa, dobro. I tu sam naučio bibliotečki zanat, uradio sam kartice, popis biblioteke, imali su 30.000 naslova beletristike, 5.000 vojnih, onih pravi. Raj za vojnika koji čita. Apsolutno, imao sam taj, mislim da sam za tih 6 meseci 90 knjiga, ono, pročito sam vodio šta sam čitao. Pa da. Karte, pošto je bila, tu je bila ozbiljna država, mi smo imali vojne časopise na stranim jezicima. Revista Militare, Defense, kao tebi su dolazili i nosi oficiri. Da, oficiri koji čitaju Defense, Ruski, sve. Ja sam čekao onako... Ozbiljno to bilo. Ja sam čekao čitao te... To je jedan, recimo, izgubljeni univerzum, a to je svet vojnih pravila i pravilnika koji su u onim crvenim knjižicama i zelenim štampanjem. Ja sam to s uživanjem čitao, ne samo ono pravilo služba na bukvica, dobro, nego sad, pazi, ja sad baratam tu viserima. Odbiju terminologijom, da, recimo, postoji tako jedan zvanični vojni kao priručnik koji se zove Vojni samar M57 i sad imaš kao kako je građen, šematski prikaz, kako što... se stavlja na magarca ili na konja i za brdsku pešadiju. Lakše konju bez samara. Uputstvo za rukovanje, to, održavanje i sve to. Onda imaš, recimo,
priručnik o organizovanju klanice i mesne u prirodi. I sad Aleksandar imaš... Zograf plače za takvim da, to je totalno za Zografa. I onda ti sad imaš tu sve sa fotografijama onda. Onda recimo u tom u toj kasarni se snimala snimali su se oni filmovi propagandni. Ja sam gledao to, mi isto puštali ove, Ivan Bekjarev glumio u nekim ove, ja sam glumio gde se šegače vojnici pa recimo ti ulaziš a stoji kofa s vodom, to se zove vojničke igre ili nestašluci, pa ima ono kao kofa s vodom da mu padne, pa ono paljenje bicikla, gorile i Hendriksa. Hendriks, to ti sam čuo 100 godina. Jeste. A čebovanje? I čebovanje, da, i kao posledice. Pucamo na vrata za prvi kasova. Ja sam glumio u napadu na stražarsku službu. Dobro, šta si glumio? Napadača ili napadu? Vojnika koji je na straži. I sad neki teroristi u Zadru, znamoš od centru Zadra, koji su imaju kožne jakne, to su oficiri. I oni sad nešto, ja padnem. I onda sam samo se izborio da kao bate u tom ropcu kao nešto vučem pušku, nešto su nasterali da tu kao glumimo. A ti ste hteo da odglumiš nešto? Ja sam ipak hteo da ono, metkom skinem onog što me je pogodio. Partizanski film. Moram ja njemu da dođem glave. Znači, to se snimalo. A pošto je Živana isto iz Dalmacije, ona je isto tako, da, ona je, njen slučaj je ušao u jedan film koji sam isto kao pronašao kasnije, zastavio filmu. Ona je kao devojčica na Visu dobila upalu krajnjika, to se zove angine na dalmatinskom, i onda imaš kao snimljen je posle o tome film kako topovnjača iz Splita odlazi po nekoj neveri ono na Vis. Jer samo ona može da je po tom vremenu. I moraju da odvezu kod doktora. Aha. E sad, tu su oni još malo dramatizovali, bio je ubačena i neka vojnička ljubav, neki mornar čeka ga neka tamo, i još nešto je bilo, ne mogu sada što da se sedi. Bio je paralelnih priča. Happy end je, ono. Da. Malo u doktori dočekaju u Splitu, a nju su stvarno vozili tupovnjučom da je operišu u klinike. I tako je dobila taj divan glas koji je ostao kao zaštitni zaštitni znak. Da, od klinika. Kako ti je bilo Beograd kad si došao iz Banja Luke? Pa taj u suzama. Pa da, izgledao mi je zanimljivo prvo zato što sam... 87. Sedma, tako. Osma, posle vojske. Jel to je ona čudan period? To je čudan period. Ni tamo ni ovamo. Znači, poznim se 80. Evo ja po čemu sećam. Sećam se neke ono... I neke čudne ekonomske nestabilnosti. To je bilo pre Ante Marković. I neposredno pre. Neposredno pre. Branko Mikulić, predsednik SIVA. Neka poloinflacija je tada postojala, nije ona hiper, ali nije bila baš prijetna. Stalno su, i opet je bila neka denominacija, skidaju neke nule, to se sećam. Ali znaš šta, kako je to izgledalo? U vazduhu je nekako, ne znam, ajde kao da govorim psihološkim terminima, jungijanskim. Racionalno sve je u redu, kao živimo na najlepšem mestu na ovom svetu. Emocionalno počinju te čarke između naroda i narodnosti bivše Jugoslavije, ali kroz zajebanciju. Ajde kažem kroz viceve, znači vicevi nisu ono samo glupi bosanac, ne znam, nego ako je bosanac, on već malo se bude se nacionalizmi, emocije postaju ono jače i negativnije. Evo počinju, ali pozorište najavljuje neki užas. Kultura buja. Da, produkcija je... Ali se pojavljuju i neke ono predstave koje ono... Ali sve je onako, kako kažem, sve izgleda kao, meni je to sad kad sam gledao, ja sam također... Kao Nemačka pred dolaska Hitlera na vlast. Tako je, Vajmarska republika. Vajmarska republika mi je, ili možda neki ono, u jednom trenutku nekakav ono pijani brod u kome je odjednom sad kao nema više razrednog ili nema učitelja i sad kao možemo da radimo šta hoćemo, a nismo sigurni baš šta ćemo da radimo. Užasno je sve slobodno i veselo i zabavno, ali... A ja sam u tim godinama, ili moja generacija, u tim godinama kada tebi onako, kako kažem, prirodno osjećaš jedan nemir, kao adolescentski nemir, koji želiš da kanališeš kroz, ne znam, nešto što ti znaš. Čime se baviš, bilo da je u pitanju muzika ili u pitanju škola. Pritom je fantastična kinematografija tada. Muzika kida kako je dobra, književnost jaka. Da, sve radi. I sve izgleda... I još uvek je Jugoslavija. I sve ti daje nadu da... Ko, čekaj, kao... Ako je kriza prolazna. Ali već ljudi pričaju, čak i u pesmu, ono kao, bit će rata.
kažu se. Da. Da. Kako bre rata, ko s kim da ratuje, razumeš ono. Okej, okay, već je bilo sranje na Kosovu, ali to nije novo. Kreće sprnje u toplisti nadrealista. Da, da, da. I onda ti u stvari, i ti živiš u tom nekom, današnjim jezikom rečeno, možda nekom bablu, a možda i u nekom konstantnom intuitivnom očekivanju nekog velikog sranja. Koja je pred nama. A kako to kanališeš? Da li time što onda gabiš jedan život sve više ili... Neki ljudi tako. A neko anksiozno. Ali već sam tad čuo ljude koji su rekli, ma kao, pali mi odavde. A. Već su neki ljudi gledali, jer tad smo mi sa našim poslušom mogli da sedneš, ono, misli, zanadno, sedneš i odeš u Ameriku. Da, da, da. I svoj život nastaviš tamo. Ili negde u zapadnoj Evropi. Ali bilo mnogo onih koji su govorili, ma nema šanse. Da, mislim, kao zašto, kao sve, okej. Okay, pa i ako bude nešto, dogovorit ćemo se. I da. Čak nekako, onda se dolaskom Ante Markoviću, postoji jedna, mislim, ja sam stvarno tad prvi put čuo da postoji šansa da mi budemo kao deo Evropske unije. Ma i ta ekonomska renesansa, ti je jedan put, tvoja plata vredi prodavnice plata, su pune. Da, da, da. Ti da. U komisionu, ne možeš da iš u trst, u komisionu miš kupi starke. Levijski starč. I to prave levijski, s crvenim, a ne naranđastim Vartex. 500 kec. Da. Naranđasti Vartex, 412. Sve izgleda kao da će na dobro, ono, ali kao, ali nije, ne da ti đavo mira, vidiš da je, vidiš da, i to je taj ona intuitivna spoznaja koja ti nekako govori, ma da, ali nije sve, ima nekakav grč unutra, to je kao, znaš ono, kao kad smo na nekoj žurci, ali ti kao sve vreme si u fazonu, brate, neko će da se napije pašće preko terase, kapiraš. Da. Imaš, nisi opušten, nisi ono kao ne totalno... Ne ide u dobrom pravcu. Da. I ovaj... I onda a pa si pritom studiraš psihologiju. Studiraš psihologiju. Što ti daje neke alate, verovatno, za prepoznavanje i koje... I ti prepoznaješ društvenu patologiju, vidiš oko sebe. Ti imaš bukvalno u praksi ono što učiš, da, tako? Da. Mi smo, recimo, na prvoj godini, sećam se, na prvoj godini vežbe iz psihopatologije, elementarne vežbe u Palmutićevoj ovde, možda dva dana posle 9. marta. I sad kao, prezentacije su slučajeva, to je onako kao nekad možda, mislim, prosto ih dolazi dečko koje kao treba da testiramo to, a oni onako pokazuju neke psihopatske ono, osobine i ti vidiš kako je to sad njegovo vreme. Kako je to, on dolazi sa razbijenom glavom i priča kako se tuku smurio. A pičke su se nabili u neki haustere, ja izađem pred one pandure, šta je Miše, kapiraš, i onda ovi ga izbubecaju, ali on je srećan, kapiraš, i on ti dobio, vidiš... On je dobio orden time, da. Neko drugo vreme dolazi, znaš, i ti sad, a ti si sad tu kao psiholog, ti sad tu, prvo, njemu ne treba lečenje, njemu je to ono, znaš, kao zlatni dan i životni, ono yes, kao on dolazi, yes. Njegovo vreme dolazi. Dolazi njegovo vreme. I ti sad ovaj... Ti sad vidiš da se stvari jedna po jedna izmiču kontroli, a onda ako ste recimo zanimao za analitičku psihologiju, pojavljuju se te arhetipske slike. Dobro. Od Kosova preko, ne znam, te senke, tih leševa, kostiju. Mi smo u dnevniku imali vađenje kostiju iz toga. Jadovna i drugih. Ono. I mi smo prosto sad iskreno... To su se šetale neke mošti. Iskreno, ono da ne mračim, ali... Danim kojima sada živimo nakon pandemije i ratova u Evropi i na Bliskom istoku, i uopšte kao političkom situacijom i nekakvom vrednostnim sistemom i kako god hoćeš ovaj u Evropi, pitao sam se kako ljudi 30. godina znali su bre da dolazi fašizam od 20. neke do 41. Kako nisu skapirali da ide veliko sranje? Znaš, žaba se kuva. I sve ono, znaš, i ti imaš one naše serije više kao evo ga opet ovaj Hitler, evo ga opet ovaj Mussolini. I ljudi su videli ono da će da bude neko sranje, ali kao to je ono kao tvoja nemoć pred nekim talasom istorije. To smo mi tamo recimo u Bosni doživjeli da šta god ti radio. To je proces koji nadilazi kao tvoje individualne moći. Ti samo možeš da odeš odatle. Da. I da će ta tala za te pokupi. Da. I onda to... A meni to posjeća na one ljude. Znaš one snimke koji su meni potpuno arhetipski, jer govore toliko o odsustvu neke ljudske svesti i o sobstvene smrtnosti. Oni ljudi koji stoje i telefonima slikaju tsunami. Da, to je to. Kako? Šta je poenta? Ali možeš da onda gledaš kako ga poklopi i ako gledaš wow. Širu tu sliku, imaš danas imaš te kao mučenike što će da telefonom slikaju tsunami koji ide prema njima. A recimo 30-ih godina si taj tsunami, ako hoćeš da kažeš da je to recimo holokaust, imao si Kafku koji
o tome piše, ne piše o tome, ali dobro. Ali se to je to. I svake rečenice osjeća ta teskoba i taj grč. I ja mislim nedavno sam pustio ponovo, mislim pošto jako volim Kafku, i mislim da doživljava revival nažalost kao ta atmosfera. Vidim da ste snimili film o njemu sad koji će uskoro da izađe. I sad ti kad vidiš ono, slušaš Umetnika u gladovanju ili nešto, ima srećem neke audio knjige, ne znam kako vi izdavači gledate na to, ali meni su to, meni to jedna dobra stvar. I ti sad kao vidiš da je Kafka u svakoj svojoj rečenici osjećao tu ogromnu smrt. I danas kad slušaš iz Ukrajine rat i neko kaže ratovi se vode kod babljeg jara. E bre, to je ono Beli hotel. To su ono stotine hiljada leševa zakopanih u toj ravnici i sad ponovo neko tu ratuje. Samo što ovog puta gledamo neke snimke iz drona, iz satelita. To je zapravo neka igrica sada. Kao igrica. Dehumanizovano. Potpuno i ti slušaš te, imaš tu industriju smrti kao. I glaš kao... I imaš to zasićenje isto tim informacijama. Ja. Sad to više ono što kaže, smrt jednog čoveka je kao tragedija, smrt hiljadu ljudi je vest samo. E, ta atmosfera, kada me pitaš, u takvom jednom kao melting potu je bila Jugoslavija 87. Beograd takođe, ovde su prolazile neviđene face, koncerti. Fest, sve ostalo. Znači, koncerti svake nedelje dolaze bendovi, mislim, to je, prosto, Beograd je bujao. Beograd je ono, to je kao, ja vam kažem, kao da je trebalo što pre sve više da se desi, jer jednog trenutka će da nestane struja. Da, bukvalno to. A čekaj, kad ti završavaš faks? Pa ja sam, mislim, to se ne pita. Ja sam apsolvent postao u roku i onda narednih 10 godina nisam diplomirao i onda i roditelji kao dosadilo im je da govori apsolvent, ostao mu sam. Da, i onda kao, onda me recimo 2000. godine pozvao mentor, ja sam mu završio diplomski rad sve, Dragan Popadić, čovjek koji predaje socijalnu psihologiju, i rekao, aman bre. Aman čoveč. Ja sam već tad kao... radio neke druge stvari dosta dugo. Ali tebi očigledno ta diploma nije trebala u tom trenutku. Diploma mi nije značila, ali mi je psihologija jako mnogo značila. To sam teo da te pitam. Zato što je to... Šta je ona tebi dala? Pa, ja mislim da ako želiš da se baviš psihologijom u bilo kom smislu, moraš da voliš ljude i moraš da pokažeš interes za ljude i da pokušaš da razumeš ljude. Taj prvi deo i mogu da razumem, ali drugi je baš problematičan. Možda nećeš se složiti sa stavovima, radnjama, ili ne znam, stavovima, kako god, ali ćeš pokušati da, zašto neki čovek nešto radi, zašto misli na određenju, i to te stalno stavlja u neku poku. Učite da budeš što objektivniji, nema savršene objektivnosti u nauci, ni u mnogo egzaktnijim naukama, jer znaš, čak i ovi ljudi što proučavaju atom dolaze pod udar uverenja o božanskoj čestici ili čemu već, ono, to sad ovo super prikazuje Oppenheimer, kako lično uverenje čak i na fizičara može da izazove, a pritom ta fizika kojom se on bavio i kojom se bave danas ljudi je jedna onako poetska abstrakcija, zaista. Čak i psihologija je egzaktnija od nje, mislim, a psihologija je onako polu riba, polu devojka, polu nauka, polu teorija i književnost, ali ako je osnovni polazište razumevanje čoveka, onda se tu stvari snalaze, zašto neko nešto radi i koji su tu razlozi, motivi, da li možemo nešto da uradimo da mu pomognemo. To je karitativno zanimanje, jer mislim da to treba da bude polazna osnova. E sad, naravno, psihologija je vrlo često danas shvaćena kao i umetnost, pa imaš to kao, kako smo rekli, industrija zabave. Psihologija je divna za zloupotrebu i za manipulaciju, jer te uči kako lako možeš da manipulišiš ljudima. Pa to je, primenjuje se i u advertisingu i u politici. Tako je. Ali i u HR-u. Znaš, ti stalno razmišljaš ono, ti kad si danas kao psiholog HR, na čiji si ti strani? Čoveka ili kompanije? Da. Da, pa kompanije. Znaš, najčešće kompanije. Pa ona te plaća. Da, i ti naučno dokažeš da je najbolje dati otkaz petkom pri kraju radnog vremena. To je naučno dokazano. Pa onda ovaj ide kući, subota, nedelja. Umesto da kuka ovde i da svi... Da mi ovdje šeta i da mi širi nemir. Da mi kvari ove dobre. Jeste, je trula jabuka.
Ali čime si se onda bavio? Znači, to se početak, pa bavio početak 90-ih. Da. Bavio sam se 92-ko. Moj kao... Kako si došao na nju? Ja sam radio kao saradnik časopisa New Moment, koji je objavljivala jedna grupa, isto tako, ono, nevjerovatnih intelektualaca. Kako je to fetiš bio iz tog vremena doći do tog časopisa? Studenti... jedan od ljudi koji je osnovao taj Sači je Ivan Steinberger. Sakan i ekipa. Jeste, Dragan Sakan i Steinberger. Steinbergera se sećam, da. I on je kao profesor... On je bio dekan filozofski. Jeste. Ja sam 91. upisao istoriju umjetnosti i on mi je držao pozdravni govor. Tako je, on se obraćao svim generacijama u velikoj sali, iz platoa Tutnji muzika. Naravno. I onda nam je, on je predložio nekim studentima nama da odemo tamo da će nam možda biti zanimljivo da vidimo. I on je prosto nekako napravio ja obratio se nekolicini nas studenata. Ja sam tamo otišao i radio za časopis, pisao sam, to su bili onako fantastični temati. I znam da nam je urednik bio Branko Vučićević. I sad zamisli, ja sam se pravio da mi je cool, ali prosto, bila je jedno lepo dvorište koje su čak i sinovi nekako sačuvali kada su renovirali prosto iz prolazu. I tu uđeš i onako u nekoj maloj, kao između zgrada, beogradskoj, toj kao dvorištu tom, sede Tijanić, Tirnanić, Branko Vučićević, gomila vrhunskih intelektualaca, nama je bilo uživanje tu kao da ih slušamo, a još nam je bilo nekako, kako kažem, on mi govori kolega. I ja mu dam tekst i on mi kao pokaže onako rukom ispravljen tekst, a ja sam mu isto poslao tekst koji je pisan rukom i ja sam se čuvao crvenom, on tako neke zanimljive, onako kao montažer u filmu. Cut. Ja nisam hteo da bacim kao, kolega, nadam se da nemate ništa protiv da ovaj deo pokušate da izbacite performu. Znači uvažavanje. Čuj, protiv. Čovjek je napravio duplo bolji tekst od onoga. Naravno. Naučio me kako treba da se piše. Ali ti takvi primjeri, bukvalno da ti tri put isprave tekst, ti ćeš naučiti više nego sve što si do tada naučio. Tako je. I sećam se da je bio temat Robinson Crusoe. Ja sam tad pisao to kao... I tad je nastala jedna umetnička grupa koja se zvala Trivija, u kojoj smo bili Stevan Vuković, kasnije čovjek koji je radio, mislim da je radio kao umetnič, on je završio istoriju umetnosti i bio kustos, odnosno jedan od ljudi koji pravi izložbe u Muzeju savremene umetnosti. Moj kolega s psihologije, jedan, i Vlado Jovandić i ja, i mi smo čak imali neki bend, i ja sam imao projekat, zvala se Glas Trivije na radiju B92, gde sam čitao svoje proglase, upravo onakve o tim parakulturnim fenomenima, tipa pojavio se pivo, pisao sam to kao nešto što bi bili tekstovi vezani za, kao kažem, ono, aktuelni kulturni trenutak. Dobro. Slavsko pivo Beli Anđeo, znači u dizajnu, kao u umetnosti, onda analiza tekstova tih prvih ratnih turbofolaka, onda smo skupljali, pravili izložbu sa, ne znam, ono, bomba, flaša, unuče i tako. I mi smo bili deo jednog projekta koji se zvao Dibidong. Darka Radosavljević je prepoznala i ona je napravila prvu jednu, ona je bila urednica kulture na B92 i ona je nas pokupila, meni dala da čitam te svoje proglase Phonitis Trivias, to je na grčkom Glas Trivije, i napravila izložbu da je te umetnike, među kojima su bili Uroš Đurić, bio je Talent, bila je gomila ljudi, mi smo otišli i napravili su izložbu u Ljubljani. Opa, koja je to godina? To je rat. A pa to te pitam. Da, to je 93. Da, preko Mađarske. Ja nisam mogao da idem jer moj pasoš bio istekao, a ni bilo je nemoguće dobiti drugi. Ideš u vojsku. Jeste, i onda nisam smeo ni da odem tamo da tražim. Tamo posla, da. I otišli su bez mene, ali sam dobio tada, domaćini su bili NSK, dobio sam pasoš te paradržave, dali su nam pasoš NSK, ja imam neki isto dvocifreni redni broj tog pasoša i danas. Tako da, eto, to je bio neki prvi kontakt i kako sam se pomolio na 92-ku, tad sam pobedio s drugarima u ekipi na kvizu Velika rock'n'roll prevara i dobio mikrobovu masku. Odlično. A kad sam počeo da čitam i da radim za Utorkom, kultura je privatno vlasništvo,
kod Darke, voditeljka, odnosno speaker, dežurni na programu, koji mi je pomogao da malo to čitamo, da ne zvučimo ono previše napregnuto, je bila djevojka sa dugom kosom, koja je vodila muzičke emisije, domaću muziku, i zove se Živana Šaponja. I dobila Ilić tako, u međuvremenu. Da. U međuvremenu je dobila Ilić. I ovaj, tu smo se smuvali, da. To je 30 godina. 94. smo se smuvali, 92. sam se prvi put pomolio, nama je 30 godina. A, ubok. I tako da smo nekako, tako je to počelo. A, i sad, pazi, sve se to dešava, ja završavam psihologiju i dobio sam priliku da srađujem sa fenomenalnim stručnjakom ovde u Palmutićevoj, najboljim stručnjakom za Rošaha, Zoranom, i bilo mi je ponuđeno da ostanem tu, da se bavim dijagnostikom. Se priznajem da je, priznajem da mi je bila jednom trenutku velika dilema, ali evo šta je presudilo. Ja sam prosto samo jednog tog trenutka, mislim, to je bilo, ti dođeš na posao, tebi svrate, dođe nepoznata osoba, da ti utvrdiš šta je s njom, baterijom testova, i sad imaš ono, klince rasturene s ratišta, imaš gastarbajtere koji dolaze da se testiraju da bi eventualno dobili neku invalidsku penziju u Nemačkoj. Ljudi raznih krize, bede, svega 92. treća. Ali izgleda kao da nas dvojica smo bili kao ono, kao Watson i Sherlock Holmes, tako izgleda. Dolazi ti nepoznat čovjek i ti njega kao testiraš da kažeš šta je njegov problem. Sistemom redukcije. Da. E sad, ti shvatiš posle nekog vremena da je Freud bio pravo, da ne može gladan čovjek da ide na psihoterapiju, i da tvoj uticaj na društvo je mnogo veći preko te 92-ke, i da to u tom trenutku ima mnogo više smisla. Mnogo više možda izlečeš tako nego... Nego da, kako kažem, kamilicom lečeš upalu ploća. Mm-hmm. Eto to. I tu sam jedno vreme psihologiju, kako kažem, formalno ono, ostavio po strani, nikad nisam potpuno otišao, i desilo se, stiglo je neko vreme, kasnije sam kao psiholog radio na gomili projekata, evo sad ova u Dorču placu već peta godina kafa sa psihologom, da, to je odlično. Pa onda ide idu priručnik za medijsku pismenost u čijem sam stvaranju učestvovao. I tako si da, TV manijak. Da sam u svim, tako je, u svim, kao predavač na Fakultetu za medije i komunikaciju i analizu medija, gde treba neka kombinacija čovjeka koji je iz psiholog ili sociolog sa iskustvom u medijima, pa sam ja bio valjda tu kao fotorobot. A ti si neko ko je prošao na svojoj koži, osjetio sve to. Jeste, i onda sam mogao nekako da imam to iz oba sveta. I priznajem da mi je to neka situacija koja mi se najviše dopada, kada nisi, evo kažem, vezan na bilo koji način, kao što i recimo, ja mislim da i ono što pišemo u televiziji nije klasična televizijska kritika, ne, nego su tekstovi koji se tiču kulturom kulture društva, i da kao nikad ne zazvučim kao nekakav pretenciozni suvoparni psiholog koji se razmeće nekakvom nepoznatim izrazima, i da onda kao zvučiš kao doktor. Da. Kao da pišeš nečitkim doktorskim rukopisom. Taj mora da je stručan. Samo apotekar može da pročita. Pa, a kako je došlo do jutarnjih programa, pošto je to ipak ono nešto po čemu te ljudi najviše znaju? Ja se sjećam da je taj jutarnji program 92-ci imao ono razne varijacije. I da se tu menjali parovi. Yes, yes. Prvi, onaj iz Doma omladine je počinjao u 10 ili 11, ja sam ga uređivao, i ovi naši slušalci su ludili što im jutarnji program, naravno što ovi stari, kreće u 11. Da, i ovi govori dobro se, jutro. Mi smo se tad probudili. Ja, da, dobro jutro. A ja se sećam kombinacije raznih. Tada. Onda je bio Kokošinjac, jedno vreme. To su bili Gorica i Žana Polijakovi, Tanja Ilić, sećam se nje. Pa je onda četvrtkom bio Svinjac sa Duletom Nedeljkovićem, gde su bio. Oni Gorica bili. A onda negde, kad su hteli stvarno da imaju jutarnji program koji kreće ono ujutru, baš ujutru, sedam, a onda su rekli ko hoće, i niko nije hteo da se javi, Gorica i ja smo se prijavili, smo se skontrali da bi radili, i nama je to super bilo da mi radimo, i obećali nam platu od 1000 maraka koju nikad nismo dobili. Da uđe u zapisnik. To je Čali običavao, nikad nismo dobili 1000, ali nema veze. Nema veze. Evo kažem, mislim da je benefit na kraju daleko nadmašio tih. Tako je, ono, tako je. Nećemo sve. Nije u pitanju kreativna industrija. Da. Ali smo nas dvoje onako baš kliknuli na kece, napravili taj program koji se zove Dizanje, i tako je počelo. A onda posle i na televiziji, mi smo zvanično krenuli da radimo 2003.
Mm-hmm. Ovaj, i eto, to je sad bila 21. godina tog jutarnjeg programa i evo, kako se približava 15. maj, to je rođendan 92. koji se obično posthumno obeležava, da. Jer postoji ova zombirana varijanta, kako kažem, ova... Da, ovo što samo nosi isto ime, da. Jeste, jeste. To je tako zvijest. Neka, neka SR Jugoslavija. Pa, ja, stvarno izgleda kao... kao... Krnja Jugoslavija. Krnja Jugoslavija, to mi je super izraz. A ovaj, ali to kao nekako se obeležava to taj... Mislim, ne kao parastus, više kao kupljanje prijatelja, a to isto vreme 15. maja bio Gorići rođen. Tako da smo uvijek zajedno slavili njen rođendan, rođen 92. A sad pogotovo nekako, pošto je ona tu ovaj deo, kako kažem, postala deo tog univerzuma elektromagnetskog i da, meni je bilo zanimljivo da kad je, sad kad je prošao ceo taj kao nevjerovatni ringišpil sa njenim odlaskom, kad je sveštenik rekao da on duboko isto se slaže sa mnom, da u onu priču o elektromagnetskim talasima, pošto se oni kreću brzinom svetlosti i nikad ne umiru, onda je sad kad pomislim da 20 godina naših tih elektromagnetskih talasa putuje kruži, univerzumom, da. Negde kosmosom, okej, okay, ono kao Carl Sagan, ono. Znači kosmos, da u nekoj drugoj galaksiji možda neki ovaj vanzemaljci tek sad slušaju ono... Prvu emisiju. I čekaju drugo da snimaju. Da, Gorica i Dragan. Gorica i Dragan. To bi očekivao bih to od nekog vanzemaljca da mi kaže. Bukvalno, Gorica i Dragan. Ali to je, boga mi... ono napravilo promenu, znaš, vi ste stvarno ono potpuno promenili paradigmu, uveli ste, razbili ste taj dotadašnji ovaj standard tih ozbiljnih jutarnjih programa, kao znalo se, to je neki kao zabavan, lagani, kolažni deo, ali, vi ste ga rasturili, razumeš, potpuno, kao i sa celim konceptom ili kako se god to zove, i kao da ne treba da bude ozbiljno. Da ne treba, da ništa nije strašno, ne shvataj ni sebe ozbiljno, pa ni tako ostatak je. Sveta. I to je polazna tačka, tako je, to si dobro primetio. Naša osnovna ideja je bila... Vi ste se sprdali na svoj račun. Prvenstveno na svoj račun, jer kao, treba, ti kad otvoriš oči, polazim od toga da i kao TV manijak, ono, da to što si recimo video na televiziji, u slučaju jutarnjeg programa Gorice, ja kao nešto se osjećaš kao da si na repu događaja, ne kapiraš, a kao svi kapiraju. I onda kao prvo, kad ja nešto kažem, čekaj, kako ovo, onda shvati i ono kaže, pa i meni to, ima nas dvoje. Znači reći, nije strašno. To je prva rečenica svake psihoterapije. Aha. To što se vama dešava, dešava se mnogim ljudima. A i odmah ti je lakše. Znaš, svakom muškarcu se to desi. Svako se desilo, pre ili kasnije, češće ili ređe. Umoran si, znaš. Jesi, voli me glava. Popio da, si, da. Popio si, to je najbolje, da. I odmah ti je lakše. Znači, ima nas dvoje. Onda krenu da se javljaju ljudi, kažu, no čoče dvoje, ima nas ono kako hoće, svi javljaju se, kao da, pa stvarno, jeste. I onda ti nekako pokušavaš svako jutro da objasniš sve oko sebe, sebi, i sebe tu ne vidiš kao nekog ko je tu sve tačno skapirao, jedino ti i samo ti i niko više, nego naprotiv, kao da vidiš da li to što se tebi čini čudno, nejasno, ali isto tako i lepo, jer je novo, jer je različito. I onda smo se zezeli da to, kao sa ta metafora bombonjerama, kao da smo baš tog jutra odlučili da otvorimo onu bombonjeru što niko nije dirao 10 godina. Što se šeto sa slave na slavu, pobelele čokolade. Jeste, i onda je otvoriš, ali to ne one što su sve iste. Ne ono Bajadera Griota, nego one što su sve različite, ali ne piše šta je unutra. A ima kosovku devojku i konja nekog. Ima ono, ciganku s lutnjom, tužnu kuće i to. Znači, počinjemo bizarno i onda kad probaš, kažeš, ja kafa, ne volim kafu, ja neću, ali kao, ne znaš šta je dok ne otvoriš i ne probaš. I taj novi dan je bila metafora za tu bombonjeru. Jebi ga, neka ti zapadne ono nešto što ne voliš, neka ti zapadne i neka koja je baš ono prošla iz ruke do ruke, pa ti ono više nije čokolada brown, nego bela. Neka ti se ono, ali ovaj, probaš. I onda još kad je tu s tobom, tamo kad je dobar tim, onda kažeš, šta si dobila, kao, evo ti voliš kafu, pa se zamenimo. E, to je super, yes, to je razmjena. Yes, yes. I to je ta komunikacija i ljudi su tako lako mogli onda da se ovaj identifikuju s tim. Ali ostali ste household names, ono što bi se reklo, ljudima ste, ljudi što kažeš, ono stvarno ima moment prepoznavanja, pa tog nekog ono pajtanja, bukvalno sa vama, jer
nemoguće je bilo kao ne biti prisan sa vama, nema ti osjećaj kao da vas neko poznaje, kao ti svaki dan pričaš o tome šta si radio, kako si ustao, šta si... Izlažeš negde na kraju krajeva svoj privatni život. U reality, totalno. Jeste reality, ali kao... Sa komaca ljudi... diskrecija. Samo mi treba only flying fans kanas, to je sledeći korek. To je special edition, da. Ove što plate, ovi... Pa je Patreon živ. A, to se tako zove, okej, da. Još nisam znao da je ovo moj only možda kažeš da može se zove Sugar Daddy. Sugar Daddy, da. Kako je bilo? Moj Pigmalion, može da se zove, to je lepše, da. Možete da me oblikujete. Jo, ima onaj... A sad ne mogu da se setim, postoji bugarski izraz za sugar daddy. Znaš, nešto ne čičko, sladičko ili tako nešto. Pazi, sve što kažeš na bugarskom i na kedonskom bolje zvuči. Apsolutno. Ja mislim, kad bi trebalo da se objavi ono početak smaka sveta, ja bih volao da to bude na makedonskom. Ima ona teorija, lakši, kaže, kad bi svi na svetu govorili makedonski, ne bilo rata. Ne bi. Ja to apsolutno se slažem s tim, ovaj pozdrav za Rumenu Bužarovskog koja mrzi, koja mrzi sve moguće sprnje na račun svog jezika. Ali ovo je bilo čistog srca. Evo one carice, stvarno, znamo se i kao ona je baš ono... Ali evo recimo, sve ću ti reći, ti si gost, dobro, i drugačije, znači, kada je dolazio Goran Bogdan, svi su bili, kao, ja sam ga ja zezvrku, ti si jedini ovaj čovjek koga znam da se sve žene lože na tebe, da ga svi muškarci gotive. I da ima stomak. I da ima, da može sebi da dozvoli stomak. U mojim godinama to primetiš. Tako je, i bude ti lakše. Ako može ga Gorane, hvala u ime svih muškaraca, 50+, hvala što si nekako i u serije, recimo Močvara 2, njegov stomak je dosta nekako... Emancipova je stomak. Da, on je, kao kažem, uveo muškarca sa stomakom, kao nekakav, čak i seks simbol. Yes. I druga stvar koju je on postigao, to je da čovjek koji mumla dogovori i ima stomak, bude zanimljiv i yes, kao popularan glumac, što je fenomenalno, što je pre njega uspelo samo malom brandu. Upravo si. Balkanski brando. Yes. I Goran je onako stvarno to kao super odradio i posle njega svaki muškarac na Balkanu hrabro odlazi na plažu, ne uvlači stomak kad se slika sa ženama ili kada ga žena uđe u sobu, a ti 40 sekundi uspevaš da održiš liniju i onda kao samo puf, kao padne. Tako, hvala Gorane, stvarno je mnogo je učinio, mnogo je učinio za muškarca. Mnogo je učinio za srpskog muškarca, da. Ali ti si recimo posle njega, čovjek za koga sam najviše dobio, ono, čak mi je nekoliko prijatelja, prijateljica reklo, jao, pozdravi ga mnogo. A moje pitanje je, pa jel ga znaš? Kaže, ne, ali kao da ga znam. To je bilo prelepo. Ti shvatiš koliko si se zapravo uselio ljudima negde u živote. Pa jeste. I sad toga vjerojatno na ulici imaš koliko hoćeš. I kad, jel ima ono, komšija u samoposlu za to, bolje parče mesa za vas. Ma, mislim, meni je ono, to je zeznuto zato što je to velika odgovornost. I ja to kapiram malo... Prosto je nama popularnost, kad si na radiju, onda je to nekako super jer ide postepeno. Aha. I onda prvo ti neko prepozna glas, pa se neko, ja, pa vi manijaci, pa ono. I sve nekako išlo logično i polako i bez nekih preskakanja stepenica. I onda ti to sve skupa, onda ti to ne izmestite. I ne pomisliš to da si zbog toga nešto kao lepši, pametniji, bolji, naprotiv. Ali te samo... nekako, televizija napravi kao super cirkus, ono svi znaju, ali ja isto tako mislim da ta prilika koja je tebi data da nešto kažeš, onda te obavezuje da kažeš nešto ne samo, kao kažem, što je smešno ili što je zabavno, nego da budeš nekako malo i glas onih ljudi koji nemaju priliku to da kažu. I onda mi je u stvari... sve, ako si ti rekao nešto što tišti njih, što i oni postavljaš pitanja, ili to je kao ono Sartre, intelektualist, što je onaj koji postavlja pitanja. Ali ti postavljaš pitanja ne zato što si ti najpametniji, najbolji, tvoja pitanja su wow, ne, nego zato što ti treba da iz tog zeitgeista, iz tog tvog okruženja, iz vremena, prepoznaš da se nešto dešava i samo se zapitaš. I kao ti si tu, kako kažem, neki kreativni ili manje kreativni medijum kroz koji to treba da dođe u neki javni prostor. Jer mnogo ljudi nema priliku da to kaže. I da pokušaš da prepoznaš da li je moguće nešto
da li time možda nešto da se popravi, da se skrene pažnje na nešto i da možda bude malo bolje. Ja isto ne verujem da tu sad ima nekih, za sve ove godine, da što su stvarno mali koraci, ali prosto desi se nešto, promeni. Udruženi koraci čine nešto, znaš, kad svako nešto malo uradi, mislim. I dan danas, kad silazite s Gazele na Beogradskom sajmu, dobro, i prođete desno, je bio onaj, tu sad ima onaj tranšpet gde sviraju bendovi, a bio je onaj home, gde se skrati, tu kad silaziš, ima jedan, ona žuta traka gde treba da se uključiš kod sajma. Jednom smo, ja sam pričao kako tu je nemoguće skrenuti, fotografisala me ona kamera i platio sam kaznu i ništa, platio sam kaznu, sve okej. Ali sam onako se vraćao nekoliko puta i pričali smo u program kako je, jebote, nemoguće da se uključiš tu. Da, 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 možda tu, napraviš prekšaj, da, da, da. I mi smo to tako ono, prvo kao, jel ja ne znam da vozim, jel, pa, evo, ne, ajde, nemaš, evo, ti pojma Gorice, ne znaš ljudi, li ti, da, pa Gorice, pa se javio neko, pa kako sad, ja ne mogu tu da stanem, pa zakucat će se ona iza mene i tako. Mi smo to valjda toliko smo bili inspirisani tom temom i prođe, ne znam, par nedelja, onda su nas pozvali iz gradskog sekretarijata za saobraćaj i rekli nam kako su produžili taj put za uključenje za 20 metara. Ključnih 20 metara. I onda smo u Gorice otišli kao... Da testirate. Da, može. Lakše je. I svi vi koji se uključujete kod sajma s Gazele, to je Goričina kamera, ja sebe neću da guram u prvi plan, jer je ona tu bila zapinila, ja sam samo tercirao na taj monolog. I, ali ta tužna priča je kao, i kamen je proplakao, i ta žuta traka je produžena, i možda niste svesni da, eto, tih 5000 dinara za vožnju žutom trakom ne plaćate zahvaljujući jutarnjim programom. Mislim, to su ti mali koraci. Mi smo bili preponosni zbog toga što je nešto, mislim, sad kao kažem, pametna vlast sluša takve stvari, glupa misli da je kritikuješ zato što ti hoćeš da se kandiduješ na izborima protiv nje. Znači, odme, i to je problem. Da. Moram da kažem da to retki su slučajevi kada slušaju, a u stvari bi bilo jako dobro da slušaju svi. Ali ti mali koraci, ta prilika da ti pričaš o tome, čekaj. Onda je stvarno glas tih ljudi koji nemaju gde to da kažu. Sad kao, ali ta saobraćajna situacija koja je na izgled samo, mi smo pričali o tome kako onda, kad neko vidi ženu ispred sebe će da trube, ajde tu kao, znaš, uključi se, ne umeš. Onda ako ti kao tu staneš, pa počeš kao, evo ga, ovaj šta sad kao, onda ja mogu da budem divljina, pa da se zaletim, pa da isečem sve ove druge, znaš, kao tu govorili smo o onim taktikama kako. I to je nekako bila mini socijalna retorta, jedna dramska situacija u saobraćaju, koja je svakodnevna, jel? Da, da, da. I onda tog dana je ta bombonica bila baš prava. E, odlično. Da. A, po obzirom na taj deo TV manijaka u tebi, ja sam se uvijek divio nekome ko prati televiziju, baš kao ti, jer to je ogroman rizik po mentalno zdravlje. Jasno. Ja sam. Ti si čovjek koji to treba najbolje cele da porodice. Cele, da ti pritom podvrgavaš celu porodicu tom eksperimentu. Yes. I jel imaš te momente zasićenja? Imam. Posebno što su mediji sve strašniji i strašniji. Da, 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 jest. I jel, kako uspevaš da nađeš i dalje, kako ti se nije ogadilo, kako nalaziš svrhu, kako probereš uopšte, jer najlakše je ići samo ne valja, ne valja, ne valja, ne valja, da, ne valja, da, da. Nego sad je umetnost naći što valja. Tako je, mnogo je teže da pronađeš, televizija se mnogo promenila od te epizode TV Manijaka iz 96. 97. Tada je počelo, na radiju, a pogotovo što je sad kao internet, odnosno YouTube, sad olakša stvar, mi smo ranije morali da tražimo te kao snimke sa lokalnih televizija koje su tu bile živopisne, sad to možeš sve da nađeš na netu, i sada više nije problem da nađeš neki bizar, ono kao to je sastavni deo ovih klipova na društvenim mrežama, samo je bitno kao šta se krije iza nečega, zašto nam je nešto smešno, zašto nam je nešto tužno, zašto nas nešto pogađa, zašto nas nešto ne pogađa, a trebalo bi da nas pogađa. Da, i onda kao opet i to, ono kao gledajući televiziju kao neku našu, to više nije paralelna realnost, jer u međuvremenu su nikle generacije naše dece koji su ono digitalni ono natives, ono su to
neki kažu urođenice, ne, oni su rođeni u jednom svetu u kojem, za razliku od tebe i mene, ne postoji diskontinuitet između ovog sveta i digitalnog sveta. Da. Znači, za njih je to, kažem, jedna jedinstvena cjelina, tako da događaj u digitalnom svetu ima jednaku težinu i značaj kao u ovom stvarnom, offline i online. Da. E, mi, i ti dalje kažeš, idem na net. Idem nešto, kao, potražem net. Znači, ti dalje, kao da prelaziš iz jednog sveta iz u drugi. Iz offline u online. Tako je. Za njih to nije tako. Dakle, njima je ono, on egzistira. Njima je to jedna celina. Tako da. Da mi već na nekakvom mentalnom nivou drugačije funkcionišemo. I ako je ono psihološki... Mi smo rođeni sa tima, mi smo morali da usvojimo. Da? Tako je. Moja deca su prvo naučila da pišu na kompjuteru, pa tek onda olovkom. Tako je. I to je prosto, kao kažem, u razvojnom smislu potpuno to menja. To menja mozak. Da, jer kao... ta kao motorika, oko, mozak, ruka je potpuno drugačija za tastaturu i za olovku. Mm-hmm. Pa onda znači pažnja ne govorimo se razvija... šta je bolje i gore nego šta ne, je drugačije. Ne, prosto tako je. Da. Pažnja se razvija na drugačiji način, emocije se razvijaju na drugačiji način, jezik se razvija na drugačiji način. Znači njima i kanal komunikacije diktira i razvoj jezika i verbalni. Znači to je sad ovo kao, evo sad zvuči stvarno kao psiholog, da ne bude ono kao, evo stvarno sam studirao, koristim izraze. Ali to od nas zahteva da na drugi način sada tumačimo njihove stavove, postupke. Da ih ne poredimo sa našim. Da, i sad, recimo, kada smo pričali o tome, ja sam bio jako iznenađen kada recimo danas testirate srednjoškolce u Srbiji. Dobro. I pitate ih koji je njihov osnovni izvor informacije u svetu. Do pre nekoliko godina, možda, ajde kažem, 7-8, to mogu se da kažem, pre toga je bila škola, novine, mediji, televizija, uglavnom za našu generaciju. Onda možda kažeš internet, pa su ljudi kao kao moj izvor informacije internet, znači idem, tražim, googlujem. Danas glavni izvor informacije o svetu za generaciju tu kao poslednju, Z, valjda, su društvene mreže. Tako je. Ako to malo staneš tim pa razmisliš, znači, mi smo još uvek imali u traženju informacija na sajtovima i na Googlu, ti kažeš, na primer, ja sad, na primer, hoću da saznam nešto o koroni. I onda idem kao, ukucam korona, pa čitam tekstove o tome koji su objavili medicinski časopis. To manje više isto kao odlazak u biblioteku, kao ono kako smo mi skupljali znanje. Da, samo brže. Onda možeš da kažeš, ok, gledam emisije, televizija, ovo, ono, kao pa čujem mišljenja, pa kao donesem svoj stav, zaključak. Ako ja budem sada svoj stav o toj temi bazirao na nekom, influenceru, znači o osobi, mi se vraćamo u obrazovanju na nivo srednjeg veka gde si ti imao master, čovek kod kojeg ti dolaziš da dobiješ neko znanje i mudrost. To više nije ni biblioteka, ni internet, ni nauka u onom širom smislu kao jedno akumulirano znanje koje je eksperimentalno proverljivo, opovrgljivo, ili kako kažem u filozofskom smislu, kako kažem... Ovo je neupitno, njegovo je šta neupitno. Ja samo znači onda verujem ili ne verujem svom učitelju, tom vlasniku. Poklonio tog, si mu apsolutno poverenje bez da se to proverava. Tako je. I ako smo mi danas kod obrazovanih, odnosno kao srednjoškolaca, maturanata u Beogradu, dobili kao dominantan izvor informacija društvene mreže, to znači da je to neka informacija koja dolazi od nekakvog autoriteta. A kako je on uspostavljen? Brojem pratilaca. Pa to ti kažeš. Pregleda. Neko će reći, pa to je demokratično. Da. Tako da to sad opet kao nudi potpuno novu spoznajnu paradigmu. Znači, mi ćemo sada verovati i onda se, kao, ako to sad naravno gledate u širem smislu, doći će ti do toga kako ljudi onda glasaju, kako ljudi biraju bilo šta u životu. A pritom, verujući da su jedinstveni, neponovljivi i originalni, a sada postoji zastrašujući kvalitetan softver, psihološki metadata analiza, koja će Britance da ubedi da će Turci da im sjebu nacionalni zdravstveni sistem i da oni glasaju na Brexitu tako kako glasaju. Najracionalnija nacija na ovom svetu. U stanju si da ubediš Britance da će milioni Turaka da dođu i da će da se raspadne njihov nacionalni zdravstveni sistem. Ili da glasaju za Trumpa.
Da. A da tog Trumpa, kao, kako kažem, ono, za njega botuje stotine makedonskih ono trolova Kakera, iz da. Kumanova i Tetova. Pa, znači, mi smo došli, baš sam čitao tekst u Guardianu pre neki dan, kaže, u nekadašnjem, normalnijem svetu, ovi izbori u Americi sada sledeći bi bili užasno predvidivi, zato što je, s jedne strane, Biden koji je kao, šta god sad na stranu mislili o njemu, njegovim godinama, ani Trump nije u cvetu vladosti. To je smešno što se spočitavaju godine stalno da, Bidenu, a Trump kao 78, znaš, ovo je 82. Mislim, Trump, Biden, to ti je ko ovo, smokvica Teodora. Mislim, nemam izbor. Ono što, ne mogu. Već to manje zlo. da. Od koga te manje sramota biraš. I u svakom slučaju, kaže, znači imaš jedan stran Bidena koji je kao došao posle ovoga, vratio malo zemlju u normalu, ekonomiju dosta podigao i kao nekako i dalje neki nije uvuko ni jedan veliki rat Ameriku. I imaš Trumpa, kaže, koji je ono bio postavio ono svoje rođake svuda i mandat završio jurišem na kongres. Da. I kaže, u normalnim okolnostima kao to nije izbor, ali Trump imao 20%. Ali, kao, pazi, ali Amerikanci biraju da zaborave to. A s druge strane, znaš, kao i ta priča, ja mislim da je ta priča sad potpuno se tu kao stvara neka nova politička praksa, politička elita, politička svest, zato što taj Biden koji je došao posle Trumpa, kao pričamo o Americi, sad će izbori, ali nije ukinuo ni jednu od mera iz Trumpovog vremena. Dakle, ostale su kao carine kineskoj robi, ostao je sa Iranom sporazum kakav je bio. To da vidiš da tu postoji neka politika koja se ne menja. Koja se ne menja. Da. Meni je više problem s Trumpom, jer je on loša poruka. Da. I taj uticaj, onda posledično na izbore u drugim zemljama nije dobar. Biden i Trump meni služi isključivo kao, kako kažem, to je taj čaj od kamilice kad pomisliš da politički sistem u Srbiji ne može gore, onda samo kažeš, pa brate, Italijani su imali Berlusconi, ovi imaju Trumpa, ovi imaju Bidena, znaš kao... Što je isto jako loše. I onda kažeš, pa da. Nije, nismo ni mi najgori, to je ovo što ti kažeš, biramo kao, pa nije, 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 to je katastrofa. Može gore, može gore. Ili da imaš te Poljake koji su u zonu, ko te silovo, idi, sad čekaj, pa da, mislim, ima mnogo ludaka, ima u ovom trenutku mnogo ludačkih političkih projekata, ludačkih, ovo sad govorim, ajde da ne bude vrednostno ili da te neko pogrešno ne shvati, ali vrlo čudnih političkih ideja i praksi. Došlo do ulošavanja mainstreama političkog, politički smo sad, ekstreme, da. I ti, jako je teško naići na neki, kako kažem, taj kao ono što smo razvijali kao zdravorazumskim, razumem čak i pragmatičnu politiku, ali ne razumem tu politiku koja je onako, i mislim, koja se bazira na i za koje stoji ponekad stajaće sve više nekako nedefinisanje šta je to zapravo taj javni interes koji se krije. Lako je definisati tvoj lični interes, ali šta je javni interes? Po time se to, jako manipuliše, a zapravo je to interes krupnog kapitala stalno. Tako je. I mi stalno imamo, mislim da je to najteže pitanje u Srbiji na koje ćeš teško odgovoriti iako posmatraš politiku, iako posmatraš medije, i možda samo u kulturi kroz neka dela provejava ideja o tome da postoje stvari koje nas nadilaze i da ima smisla žrtvovati se za nešto. Ta ideja žrtvovanja ne u onom smislu kosovske žrtve da svi izginemo i nestanemo hrabro, nego da vodiš računa i u drugima. Tako je. Pa to si izgubilo. I da ćeš ponekad svoj lični interes i to da tvom dupetu bude dobro žrtvovati, da bude dobro ljudima oko tebe, jer, kao kažem, mi smo individualna i socijalna bića i moramo da ispunimo obe uloge. I sad kao, ako ispunjavam savršeno samo jednu, šta ću biti savršen i srećan u nekom... Društvo nesrećni. Ne može. Ali ako potpuno zanemarim svoj interes... Naravno. Lični, onda ću uraditi možda nešto što su radili Nemci u Drugom svetskom ratu, ako budem išao protiv sebe. Mm-hmm. I ako mi neko nekakav veliki drugi interes predstavi kao jedini, i da ja ne mogu da kažem da se ja s tim ne slažem i da ja to ne želim, zato što se to kosi s mojim uverenjem da ne želim da budem prema drugoj osobi nepravedan ili kakav god, mislim, nedobar. Jako je teško definisati. I do sad je, mislim da je tu najveća praznina. Nijedan od
vrlo malo aktera na političkoj sceni Srbije u stanju da to definiše, jer ja ne mogu da se identifikujem sa nekim, kažem, sa nekom abstrakcijom kakva je, ne znam, GBT ili Expo, ali ne mogu da se ni identifikujem ni sa nekim onako, da kažem, lelujavom kao idejom slobode koja znači možda samo moju individualnu slobodu, mm-hmm. a bez kako kažem, ideje o tome da su oko mene ono ljudi, kao u onom čuvenom misanom eksperimentu od Budnika i Mježima, u Schopenhauerom, onom misanom eksperimentu, kao kako mogu da prežive zimu. Sam će se smrznuti, a ako nas je više, moramo da nađemo pravu meru da jedni druge bockamo, ali ne ugrožavamo. Da. E, pa eto. I to, ako, da se skupimo... Da grejemo na taj način. Jedni druge, da. Tako da, mislim, to je ta priča opet o etici i estetici, koja je nekako, ovaj, koja mislim da stoji ponekad iza... Moj brat, koji je filozof, on duboko veruje u da je to stvar koja ta... On je neko ko se bavi Schopenhauerom i on tvrdi da je ta priča o etici i estetici iza svega što živimo danas, tako. Tako ja mislim da ima dosta istinu u tome. Za kraj ću te pitati šta čitaš, gledaš i slušaš, da podeliš sa našim ovim gledocima i slušalcima. Pa, ja isto vatam beleške posle kad sređujem emisiju. Jeste, da. E, ovako, sad ću kažem, čitam, da budem ono kao, znaš, kao... Nemoj nešto bukinu, molim te. Učete ono kad dođeš u goste, ono kao prvo tri put kaži neću, pa onda uzmi, znaš, ono kolače. Ali, evo, kažem, od tvojih izdanja sam uzeo da pročitam knjigu, pošto je sad fenomenalno, kad imam malo više vremena, ne ustajem rano, vratila mi se u punoj formi i obimu koncentracije, čitam ovu knjigu koja nekako, čini mi se, u ovaj tvoj izbor upala sa strane. Dobro. Kroz ovaj konkurs, a pritom je žena stvarno žena. Aha, Sarina mama. Mira Drljević. Mira Drljević. Ona je napisala fenomenalnu knjigu, toplo je preporučujem, i što je nekako, dok sam čitao tu njenu knjigu, ja mislim da je fenomenalan scenario. I da je toliko živo... Postavit će i Otelje uskoro. Jel? Aha, muštuluk. A ima interesa za film i za seriju. Mislim da bi... To bi bila miniserija fantastična. Fenomenalna, toplo preporučujem. Knjiga se zove... Niko nije zaboravljen, ničega se ne sjećamo. Tako je, to obavezno. A od konkurencije... E, konkurencije, ne kažem konkurencije, ali kolega. Mislim da je u Srbiji objavljeno jedno kapitalno delo. Dobro. U dve knjige, i imam običaj za kuću da kupimo nešto za novu godinu, da ne kupujemo nešto, aha, supruga ja njoj, ona meni, nego kupimo nešto za kuću, za nas. Prošle godine smo dobili od naše prijateljice, komšinice, TKV, jednu sliku koju smo želeli njenu da imamo, a ove godine smo opet nekako ostali u toj zoni. Kupio sam one dve knjige, Istorija lepog, Istorija ružnog, Umberta Eka. Ja mislim da je to kapitalno izdanje u Srbiji. To je, ja mislim, objavio Vulkan. Moguće. Ja se Vulkan radi Eka, upravo si. Vulkan. To su divne knjige. Prevod je fantastičan, Dušica je to prevela, i mislim, to su nekako, mislim, sad da ne zvučim kao oni što su ranije šli po firmama pa prodavali knjige. Ono, znate, to vam je kapitalno, to svaka kuća mora da ima. Ali mislim, takve knjige ne možete da čitate na netu, ne. Zato što je Umberto Eco pisao vodeći se nekim umetničkim delima, i onda vi kada čitate esej o tome šta je bilo lepo u srednjem veku, šta se smatralo ružnim, a šta lepim, sve do savremene civilizacije, da su lepe mašine, zašto su lepe, vi morate da imate dobru sliku sa strane kao reprodukciju da osetite šta ga je inspirisalo da tako piše. I to je, mislim, nekako meni, onako, jako sam se obradao, davno je neko objavio, bio samo Istoriju lepog, i onda kao vidim da su oni objavili tu Amazonovu verziju, da. I sad na srpskom, dobrom prevodu, okej, ja bih volio da su još veće, ono, zbog regala, ali bože moj, da. Tako, da mislim, to je nešto što možete da čitate kao što se čitale one svojevremeno iz 80-ih knjige, ono, zaobilazne strategije, otvoriš knjigu i kao pročitaš za taj dan jedan esej. I gde god sediš, bukvalno tako, da otvoriš i da pročitaš nešto i da ti to bude nekakva tema za taj dan.
I ovaj, mislim, to je, to je preporuka. I mislim da stvarno za neke cene, to ono tipa kupiš dve pa dobiš jeftinije. to mislim, kod nas u knjigu dalje još uvijek je jeftinije, treba to koristiti dok ne podignemo. A šta ovaj, slušaš? Ali krajnje je vreme. Krajnje je vreme, ja mislim da sedemo na zelenu granu. Ovaj, šta slušam? Muziku? Da, jako. Jel te klinci filuju? Pa to je... Mogu reći, klinci odvajaju nešto godina ljudi. Jeste, oni su sad zaduženi za sve. Vraćaju ovaj, ti dug. Vraćaju dug. Toliko sam investirao u njih, u muzičkom smislu i u ovom drugom obrazovnom. Vreme. Pa prvo, vrlo sam ponosan, objavljena je ta kompilacija Hali Gali 2. Najbolji domaći bendovi. Da, to su prvi ono... Prvi put kompilacija ima drugi deo, znaš to? Jest, u istoriji jest. Naše muzike. Ja sam ponosan što je to jedna komuna. A što se drže zajedno, to je super. Što je to jedan talas koji prati, kako kažem, i jedna generacija mladih ljudi i sa fakulteta dramskih umetnosti, aha, likovne, dizajna. Bio je Marko Grabeš kod nas. Tako je. I oni su nekako, mislim, ne zato što je tu sada generacija ovaj, moje dece, nego što je to, upoznao sam, video sam da su toliko, ne znam, dobri u tom svom, kako kažem, entuzijazmu kojem rade, još uvek ne razmišljaju o tome kao kreativnoj industriji. Moram da kažem da su to deca koja su, to su deca koja su odrasla u Bigzu i zato su tako lepo ispala. Znaš, ono, pravljeni na 90-ih, odrasli u Bigzu. Eto, mislim, dobra osnova. Ne, tako su nastali. I sad, mislim, meni je bilo najstrašnije kada su ih najurili iz tog Bigza i najavili kako će da naprave neki sad novi, lepši, ne znam, i stariji, da će tamo da bude neka bolnica ili ne znam ja šta već. Tako da, završiše ga, ali ne znam čemu služi. Taj prostor je produkovao nakon repetitora koji oni su njima ono kao, ako je ono, ne znam, repetitor je njima bio nekakav ono okidač. Sex Pistols i njihovi pistolsi koji su ih pokrenuli. I to su mladi ljudi koji, za razliku recimo od nekih prethodnih talasa muzičkih, nemaju uglavnom muzičke barijere. Njihova percepcija je vrlo široka, nemaju onu vrstu kulturnog elitizma da priori odbacuju sve druge uticaje, jer tu sam onda video i uticaje world musica i ono što smo radili sa Ring Ringom, što postoji, svega tu ima i sve do, i mislim da je to opet pokazalo da je Beograd još jednom, kako kažem, proizveo, i ova sredina je uspela da proizvede nešto što je nadišlo tu sredinu i da su oni trenutno vrlo zanimljivi, ne samo u regionu. Vidim da u regionu kidaju kako svira. Tako je, i da recimo, znaš, moram da kažem da sam ponosan kada kažu moji prijatelji i poznanici iz moje generacije u Zagrebu ili u Ljubljani, da jedva čekaju da dođu bendovi i da to sad ima opet neku vrstu te komunikacije i da su uspeli da nađu. Tako da Hali Gali 2 mi je bio ono dugo na repitu. To je obavezno za slušanje, YouTube, pustite, uživajte, super su bendovi. A onda tu sve nekako ide, tu sad nekako sve ide jedno između drugog. Sad, na primjer, oni su bili na Ment festivalu i vratili se puni utisaka iz Ljubljane i otkrili su mi jedan fenomenalan bend. Mislim, ovde kod tebe treba ide muzika, jel? A ide muzika, nego ne možemo zbog YouTube-a. Tako je, sad ne možemo, da, ali recimo, Los Bichos je kao jedna grupa fenomenalnih devojaka koja svira odličnu muziku, oni su bili specijalni gošće u godišnjeg menta. Da, mislim da sam ih i ukačio na YouTube-u, da su jako dobri. Fantastični su, da, neko ko voli, ne znam, i Krung Bean i tako te neke bendove, ovo je savršeno to. I osjeti se, gitaristkinja je Turkinja poreklom i to je internacionalni. Ima malo tog mela, sad to baš prija. Jeste. Tako da, mislim, to sad, evo danas sam malo slušao i vraćao, pričali smo, Pixies su objavili sad kompilaciju svojih sessiona kod John Peela. I tako da sad zanima me kako to zvuči tamo. Kako to zvuči uživo, pa sam nešto malo čuo. A te Peel sessions su meni bile omiljene, to sam baš slušao i to si 92-ka, je to mi pela. Tu sam baš naučio mnogo. Tako da, to je sad stvarno pitanje ono kao za ovaj dan ili za ovu nedelju nešto se izvuče i sad to kao vrtimo, ovo je sad ovo što mi je bukvalno sad palo prvo na pamet. A šta gledaš, gledaš filmove, serije? Da. Jesi postigao sad da gledaš ovo što je bilo na festu, ove kandidate za Oscar? Jesam. Šta je tu ostavilo utisak?
Pa dobro, mislim, ove godine si imao bar jedno... Ovo je dobra godina. Dobru godinu, ovo je, jest, ja mislim, jest. Od ono 2099. 2000 je najbolja godina. I ovaj, evo, pošto je danas 8. mart, znaš, imaš nekoliko filmova, meni su tamo malo hteli da ovaj, top da stave, ovaj, pošto mi se dopao film Poor Things, ali isto tako mislim da i Poor Things ima nekako, ima neki, neku opet ili tematski, ali i onako filozofski potku kao i Barbie, kao na drugačiji način, naravno, ali to pitanje žene kao očigledno je neko, je esencijalno pitanje kulturno u ovom trenutku. Yes. Da, ako odličan se film, kroz ta dva filma na dva načina prispituje ta priča, mislim, to je onako, kao, rekao bih da je možda prošli fest više bio u znaku onih socijalno angažovanih filmova kao kritike kapitalizma, kao Trougao tuge i svi ovi drugi filmi koji su nekako, ceo talas je bio o tome. Mislim da je sad kao tema ta žena... Ovo je čin ono dominantni narativ trenutno i prispituje se. Da. Ali je vrlo zanimljiv način. Čak i ako ženu shvatimo kao atomsku bombu, pa imamo opet. Onda možemo da razmišljamo o tome. Ove, hvalio mi je baš kada je bio i Srdan uz The Zone of Interest. Jeste, da. Kažu da je odličan film, to moram da pogledam. Zona interesa i ova akademija, pa ne mogu da se setim imena... Sa Džamatijem? Jeste. Holdovers u originalu. Tako je, Holdovers. To mi se jako gleda, jer sam veliki fan filma Sideways. Tako je. Koji je sa isto sa Džamatijem, koji je jedan ono manifest ljudske radosti, lepote i toga da je u sredovečnosti ima smisla. A što se tiče domaćih filmova, ponovit ću još jednom i iza toga stojim, apsolutno film koji po meni, govorimo o jednom talasu opet mladih, ali mislim imamo fantastičnu generaciju, pošto je onako, na televiziji malo pukla hiperprodukcija za serije, ali zato postoji jedna generacija filmskih autora koji su sad onako kao ovo što pušta recimo RTS nedeljom za nedelju, da li ste videli ovu ženu, Indigo Kristal, ovo da će proći put, Usekovanje. Jeste, to je ozbiljan talas. Jeste, ozbiljan talas, ali mislim da je ono, mama tih, ono, gde je sve počelo, to je film koji je pre, ne znam koliko godina, otvorio nekako tu priču, a to je Moj jutarnji osmeh, po meni je apsolutno remontno delo. Marka Đorđevića i... Čekaj, oni sad imaju novi film koji se zove Danas toliko. To sam čuo da je fenomenal. E, i to je, ono, kako kažem, to mi nekako, isto kao sa ovom, kako kažem, neverovatnom energijom koja proizvede u muzičkom smislu novi talas ono, beogradskih bendova, ovde postoji takođe na Filmskoj akademiji jedan novi talas tih kreativnih ljudi koji su uspeli da... Da, i režisera, i scenarista, i scenaristkinja, i to je divan. I rekao sam Ivanu Stefanoviću, ako si im ti bio profesor, ništa nisi pokvario. On je rekao, samo nisam ništa pokvario. Pa to je Srdan misli, samo gleda, treba im dati šansu. Tako je. I on sad baš snimio je apsolutnih 100 seriju i dao je trojici mlađih reditelja da rade 3 epizode. Što je isto fantastičan poligon da oni se isprobaju. Tako da nekako su vratili film iz tih... A više kako to ide zajedno? Uvek ide zajedno. Znači, ta muzika i taj film, i to nisam, to sam više puta čuo, to sam čuo od ovih starijih kolega, da kažem, koji su kad su pričali, recimo, baš o tom talasu kraja 70. i početka 80. kad je i film, i muzika, i književnost krenula, pa evo, i u književnosti imamo pojava Filipa Grujića i Nađe Petrović, i to je meni taj talas. Kako nije, pa Nađa je, čak i kako žem... Nađa je scenaristkinja, uključena, pritom radila spotove, jel, za Nikolom. Da, ali mislim, lično je vezana za bend. Uvezana vrlo za bend. Tako da, mislim, to je sve jedna ekipa. To je divno. I samo, eto, samo želim, sada osjećam, evo, sad onako najdublji, da ne zvučim kao Koštunica, strepnja mi je dublje nego Nada, ali sad kao generacija roditelja tih kreativnih mladih ljudi, razmišljam, apsolutno moramo da uradimo sve da se taj kreativni talas ne završi opet nekim sranjem kakav se završi 80-ih, jer to je ono što kao, ja se samo uvek plašim da neka velika eksplozija kreativnosti ne bude poklopljena nekim ono velikim mrakom. Mada moram da kažem da i taj mrak bio ono period kada su nastale neke vrlo, vrlo važne stvari, jedan ogroman talas bendova je nastao 90-ih iz provincije koji je ono, tako je. I tako da uvek se pronađe dobar način da se to prevlada. I tako da evo, jedva čekam, mislim, prosto kažem da je, nešto mi je počelo sa tim jutarnjim osim kojeg gde je, ja mislim, i Glogovac odigrao možda jednu poslednjih uloga. Briljantno, i taj film je nekako izbacio jednu vrstu senzibiliteta, estetike i jednog onako,
ponovo ste vratila neka priča o nekim običnim ljudima u fokus, da, da više ne mora taj heroj da bude ratnik ili, ne znam, povratnik, ili da bude istorija moje generacije u, ne znam, ovom milionom ratu, da, nego da ta priča bude iskrena, a da bude ovaj, ovdje i sada. Podrška. Dragane, evo skoro 2 sata. Ja, pa nije 100 minuta, sad ćeš morati da režeš. Da. A 100 znači kao samo uslovno, 100 pa. Pa uslovno 100, pa ne mogu da ga gađam baš. U početku sam se trudio, onda sam skratio, ma pusti. To je ono, koliko je kod vas 100 minuta, 2 sata. Tako je, tako je. Kad je beg bio cicija, pa to. Ja se izvinjam, ono. Ništa, ej, hvala ti, bilo mi je čast i zadovoljstvo te ugostiti. Hvala. Još samo malo i ustaću, odvešću te negde daleko. Prati moju senku, trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Sat neumoljivog kuca, a ti stojiš!